Dakle, ne treba nam krupniji dokaz, ne treba nam ništa, treba samo da se osvrnemo malo vremena iza nas i da shvatimo da ovo što se dešava danas se već desilo 2003. godine i 2004. godine. I da će se desiti ponovo, samo ako dozvolimo da oni sakriju Papića, da oni sakriju Hrkalevićku, da oni sakriju Nebojšu Stefanovića, da oni sakriju Aleksandra Vučića. Da sad oni svi to, da oni to prećute, da nas uplaše tim pompeznim delovima iz istražnog postupka, odsečenim glavama, leševima, kadama punim ljudskih organa i da nam zamute pamet time i zadovolje potrebu da smo mi nešto saznali o tome, mi nećemo onda doći do suštine, do kontakta države sa tim organizovanim kriminalom. A ja vam garantujem da je sistem apsolutno isti i da oni ljudi koji u bezbednostnim službama sede danas, već imaju naredni plan ko će zameniti tog Belivuka i na koji način će dalje upravljati i dati i biti servis možda nekoj budućoj vlasti. Zašto ja stalno, i ne samo ja, mnogi drugi ljudi, pametni ljudi, zašto stalno podsjećamo gledaoce, narod, na to šta su oni uradili? Zato što niko nije dužan da pamti, naravno, znači, sad, mislim, događaji preklapaju jedan drugi na dnevnom nivou. Naravno da će se zaboraviti ono što je bilo pre nedelju, pre dve, pre tri. Ja zato namerno, uporno i uporno stalno ponavljam iz početka, svaki put, ja pobrojim nove događaje, ali nove događaje stavim u kontekst tih svih starih dešavanja, da podsjetim gledaoce ko su ti ljudi, šta su oni radili pre ovoga, kako smo stigli do ove tačke i da ćemo opet imati ceo krug i da stalno i stalno, vraćam se sad na početak, da je to njihov diskurs kog se drže. Kao sam neke poruke mislili, misaone poruke. Kome ona to upućuje? Šta? Upućuje njemu. Možda Vučiću upućuje. Ja mislim da to pošalje i Vučiću. Dakle, nema tu nikakve filozofije. Država je rešena da se obračuna sa organizovanim kriminalom, da se obračuna sa korupcijom, da se obračuna sa svima onima, bez obzira na ime i prezime koji su učestvovali u izvršenju najtežih krivičnih dela. Tačka. I to će se dogoditi. Dijana Hrkalović, dovodila se u vezu sa vašim prisluškivanjem. To je druga stvar. Da li će to da sledi ili ne, o tom potom. Šta da li će da sledi? Da li će da sledi posebna istraga, da li će da bude okončana istraga i da li će biti optužnog akta za to ili ne, to je druga stvar. Sada da znam šta je neposredni povod za hapšenje gospođe Hrkalovića, to je nešto drugo. Dobro. Tomislav Radovanović, načelnik odeljenja za specijalne istražne metode, rekao je pre nekoliko dana, baš za Prvu televiziju, da je za vreme mandata Nebojše Stefanovića u MUP-u postojala paralelna struktura koja je imala za cilj vaše rušenje. Jovanjica je, kaže on, bio plan B. Plan A je bilo prisluškivanje. Kada tu nisu ništa našli, inkriminišuće za vas, oni su pokušali sa Jovanjicom. Ovo će biti interesantno ljudima da zapaze, sami će da se zapitaju. Da li je ikada i jedan policajac, i jedan državni službenik rekao da je Andrej Vučić ili bilo ko upleten u Jovanjicu? Policajac ili službenik? Policajac, neko iz MUP-a, pravosuđa, tužilaštvo, bilo ko? Ne. Niko nikada. Odakle on tu? Ljudi su često čitali o Andreju Vučiću, sve i svašta. Ja sam znao da je to potpuno neistina. U nekoliko godina unazad sam, ajde što se kaže, mogao da sagledam ko to daje i kako daje te informacije, ko to izmišlja zapravo. I onda vidite da su to ljudi radili iz naših redova. Daju nekom tom megafonu svom opoziciji ili tom nekom mediju Đilasovom i onda oni to objavljuju i kreće čitava kampanja protiv Andreja Vučića. Hibridnom montažom, opakom montažom u kojoj su učestvovali deo stranih službi, zajedno sa iskorišćenim korisnim idiotima iz politike, bez ikoga iz nadležnih državnih organa, zašto nadležni državni organi znaju da je to neistina od početka. I onda vidite da su to ljudi radili iz naših redova.
Nakon hapšenja bivše državne sekretarke MUP-a Srbije Dijane Hrkalović, nedelju za nama obeležio je početak odmotavanja klupka oko njenog kriminalnog delovanja, ali i hapšenje drugih članova ekipe Veljka Belivuka i Marka Miljkovića, osumnjičenih za ubistva. Ali još jedno hapšenje je Srbija čekala više od 20 dana. Konačno je dolio počinilac trostrukog ubistva porodice Đokić iz Aleksinca. Nažalost, ni ovih dana nisu nas zaobišli požari, razbojništva, porodično ubistva i nadri lekarke. Na svu sreću, još jedna je dolijala pravdi. Gledate Crnu hroniku. Ja sam Kristina Đoković. Bivša državna sekretarka MUP-a Srbije Dijana Hrkalović ostaje u pritvoru. Specijalni sud je odbio zahtev Hrkalovićkinih advokata koji su tražili da joj se omogući i odbrana sa slobode. Dijana Hrkalović, bivša državna sekretarka MUP-a Srbije, ostaje u pritvoru nakon što je specijalni sud odbio žalbu njenih advokata. Osim ukidanja pritvora, oni su tražili da joj se omogući i odbrana sa slobode. Njoj je pritvor određen zbog opasnosti da će uticati na svedoke. Ona se tereti da je uticala na načelnika odeljenja za specijalne istražne metode Dejana Milenkovića da ne dostavi blagovremeno izveštaje tužilaštvu u vezi sa ubistvom Vlastimira Miloševića u javnosti poznatijem kao ubistvo na šinama. U javnosti su obelodanjena nova saznanja o Dijani Hrkalović. Kako nam je otkrio stručnjak iz oblasti bezbednosti, Dijana je bila u kontaktu sa glavnim šefom Kavačkog klana, Radojem Zvicarom. Gostujući jutarnjem programu televizije Kurir, dekan Fakulteta za studije bezbednosti Miroslav Bjegović izjavio da je bivša državna sekretarka Dijana Hrkalović bila u kontaktu sa vođom Kavačkog klana Radojem Zvicarom, koji je pod direktnom kontrolom američke službe. Koju je postavio? Zar taj neko ko postavi jednu takvu osobu ne snosi deo odgovornosti upravo za sve ono što je ona činila? S obzirom da je ta osoba direktno podređena u svakodnevnoj, to jest u svakominutnoj komunikaciji upravo sa prvim čovjekom tog ministarstva. Ovo što se desilo je tragedija. Pogodilo se da ministar unutrašnjih poslova nije dorastao svojoj ulozi. On nije odradio ono što je potrebno. Neću ni ja govoriti o njegovoj krivičnoj odgovornosti. To tek treba da se utvrdi da li je on upleten u sve to ili je samo nesposoban da obavlja tu funkciju. A da je nesposoban, to nema nikakve više dileme. Ime bivše državne sekretarke MUP-a Srbije navodno se pojavilo i tokom istrage ubistva Vladimira Popovića zvanog Pop, nekadašnjeg vlasnika kazina Havana, kog je kao i advokata Mišu Gnjanovića policija pratila do samog ubistva. Likvidacije Vladimira Popovića Popa, advokata Miše Gnjanovića, ali i kuma Luke Bojovića, Dragoslava Miloradovića, vode prema nezvaničnim informacijama samo ka jednoj osobi, Dijani Hrkalović. Bivša državna sekretarka je nedavno uhapšena i sada se postavlja pitanje da li je naručila ove likvidacije. Navodno se njeno ime pojavilo u toku ovih istraga i ono što je interesantno jeste da je policija neposredno pre likvidacija pratila ubijene. Ona je prema nezvaničnim informacijama, pored povezanosti sa vođom Kavačkog klana Radojem Zvicerom, povezana i bila na direktnoj vezi sa Nikolom Vušovićem, zvani Johnny sa Vračara. Materijalni dokazi se i dalje prikupljaju, ali i sve više svedoka koji su spremni da progovore. Johnny sa Vračara se nezvanično naziva naslednikom Veljka Belivuka, jer se sumnja da su bili ekipa zajedničkog klana koja je delovala u Srbiji. A nit koja nezvanično povezuje Vladimira Popovića Popa, kuma Luke Bojovića i Džonija sa Vračara jeste ime bivše državne sekretarke Dijana Hrkalović. Zašto Dijana Hrkalović ne može usamiti pitanje koje je otvorilo Pandorinu kutiju i bacilo svetlo na njenu mračnu prošlost? Prema navodima izvora Kurira, ona ne samo da je sklona samoubistvu, već je ovaj čin pokušala u nekoliko navrata i na različite načine. Čeličnoj dami, kako je mnogi nazivaju, Dijani Hrkalović je model osobe koja pliva u mutnim poslovima bio dostupan od detinjstva, pošto je otac bio bivši političar i direktor firme optužen za zloupotrebu položaja. Nakon završene gimnazije odlučuje se za studije psihologije, gde jasnu ambiciju pokazuje završavanjem doktorskih studija.
U vladajuću stranku ulazi sa 25 godina i nakon toga brzim koracima dolazi do najviših funkcija u državi. Nije poznato da li je Hrkalovićeva ispunila uslove za zvanje policijskog inspektora i kako je došla na poziciju zamenika šefa kabineta ministra, budući da u policiji nije imala nikakvo iskustvo, pa ostaje nejasan i razlog zbog koga se okreće poslu razotkrivanja kriminala. Glasine o mladoj devojci, koja je tada imala 27 godina, ostavile su bez reči mnoge, a naročito ljude sa kojima je radila, kojima je počela da kontroliše i najosjetljivije policijske istrage. Jedan od optuženika koji je bio na saslušanju kaže: jedan od policajaca doneo je kafu, vodu, ledeni čaj, Coca-Colu i šveps. Devojka je donela svoj zlatni Davidov i ponudila me. Video sam da posjeduju neko osrednje znanje iz psihologije. Muškarci manje više, ali devojka koja je vodila 95% razgovora koristila je psihološko-lingvističke tehnike koje su zastarele još u 19. veku. Nakon 3 sata psihičkog maltretiranja da izvuku iz mene ime i prezime izvora, razgovor je završen. Poznata je po karakterističnom izrazu lica koji ode utisak čutljive i vrlo stroge osobe sa kojom niko ne bi volio da ima problem. Iako su novine često objavljivale njene ženstvene fotografije i vrlo retko fotografije na kojima se smeje. Učestvovala je u mnogim istragama koje su zadale udarac organizovanom kriminalu i korupciji, a mnoge od tih akcija je i sama organizovala. Svojim poslom pobraja simpatije vrha države, ali i biva dovedena u vezu sa mnogim aferama, među kojima je prisluškivanje predsjednika prema kome, kako kaže, osjeća strahopoštovanje. Primjedbe na njen rad kreću zbog zapošljavanja svojih ljudi i otpuštanja ljudi koji dobro rade svoj posao, gledajući da oko sebe ima ljude od poverenja. Na taj način sebi pravi zaleđinu za sve mutne poslove kojima upravlja. Uhapšena čelična dama na saslušanju nakon hapšenja odgovara sa "ne znam, ne sjećam se", a kako će ovaka profil ličnosti doživjeti ovaka pad, ostaje da vidimo. Božidar Spasić, bivši obaveštajac, gostujući u redakciji Kurir televizije, kaže da mu nije jasno kakav je ovakav profil ličnosti, kao što ga ima Dijana Hrkalović, uopšte mogao da prođe psihološku proveru. Kaže da odgovornost, kako je sa 27 godina došla na veoma važnu policijsku funkciju, snosi isključivo tadašnji ministar policije Nebojša Stefanović. Bivši obaveštajac nam je opisao kako je izgledao njegov dolazak u službu. Ja kad sam dobio poziv da idem u Saveznu službu državne bezbednosti, znate, ja sam već bio na visokoj nekoj drugoj funkciji. Tamo sam, radio sam kao sekretar u Institutu za međunarodnički pokret. Znači, nešto si bio, oni su me zvali, ja sam ovako razgovarao sa pomoćnikom tadašnjeg saveznog sekretara. I meni je rečeno, znaš šta, Božo, svaka čast svemu tome, a ti možeš da budeš mlađi inspektor. Znači, ja dolazim ko neka posljednji, onaj, idi cipelama pa vidi tamo oko pijace ko se muva. Znači, nemoguće, ovo je nemoguće situacija u kojoj se ova žena i našla i koju ona verovatno stvorila. Da znate, da bi, eto, znači, Božo, ja mogu da ti ponudim mesto mlađeg inspektora. Nakon toga, 6 mjeseci vas provjeravaju. Koja je bio deda, koja je bio ujak, to radi državna bezbednost, dobro, a javna bezbednost, znači policija, ona po mjestu stanovanja ide kod komšija, pita je li kakvi su ovi Hrkalovići, za nju da govorimo, imaju li kakvi probleme. Evo, kad sve to saberete, nakon 6 mjeseci neko napiše i kaže, ona ispunjava uslove za sve to. Kad to završite, onda je upućujete na kurs. Jer ona je prvo se zaposlala u bezbednostno-informativnoj agenciji. Ne možete tamo da radite ako ne odete na koji taj 6 mjeseci. Tamo ispavate, tako reći, na banjici i jednostavno dobijate jedan sertifikat u kome se tvrdi da ste vi osposobljeni za rad u državnoj toj bezbednostno-informativnoj agenciji. Da znate, ona je radila u BIA, samo da vam objasnim. Znači, iz BIA je na zahtev ministra unutrašnjih poslova prebačena u policiju. Dobre. To je inače veoma retko. Svi iz policije žele da idu u BIA, jer je BIA atraktivna, tajna policija, tajna kola i tako dalje. Dakle, na zahtjev ministra ona se prebacuje u Ministarstvo unutrašnjih poslova, potpisuje se jedan sporazum. I ona je došla u Ministarstvo unutrašnjih poslova, tamo je boravila kao šef nekih UKP grupa i svega toga. Međutim, očito
da je ta njena bliska veza sa ministrom. To je vrlo značajno u politici. U policiji. Znate, u policiji mi smo doveli neki zakon karijerni. Pa recimo, posle 5 godina možda budeš ovo, posle 10 godina. Ona je odjednom sve preskočila. Državni sekretar ne možete postati ako vas ne predloži ministar unutrašnjih poslova, odnosno on i ne predlaže, nego potpiše rešenje i kaže to je državni sekretar. On nema od koga da traži ovlašćenje, jer je on organ koji odlučuje o tome. Prema tome, sva odgovornost za postavljenje državnih sekretara leži na tadašnjem ministru unutrašnjih poslova, to je bio Nebojša Stefanović. Što se tiče ambisa do kojeg sam doveo zemlju, moje pitanje za sve vas je ovde. Sve vas koji radite iza Šolaka, koji radite za narod, za nekog drugog, za državu, za bilo koga, samo mi recite jednu sferu društvenog života u kojoj su danas lošiji rezultati nego pre 10 godina. Jednu. Neću pitam za svaku. Jednu. Samo jednu. Jel vi shvatate da smo imali policiju, dobar deo policije koji je radio za ovu bandu, bre? Tako je. Ja ovde poručujem Aleksandru Vučiću, pre svega. Iće ova zemlja da bude neki sistem i država, iće da ovde da postoji neka... Iće da negde da postoji... Ili će ovo biti država. I ovde će postojati neki sistem. I bit će pravna država, pre svega. Ili da mi znamo da su ovi jači od države. Jer ovo ovako što se radi, ovo više ne može. Da vi bukvalno trpite teror prave mafijaške hobotnice koja je zahvatila i policiju, i tužilaštvo, i sudove, i rade šta hoće u ovoj zemlji. I da vi praktično imate situaciju da je vlast koja god se izabere na izborima besmislena, zato što nema nikakve ingerencije u svojim rukama, nego bukvalno ovi vode zemlju kao parasistem. To sa tim jednom mora da se prekine. Samo mi recite jednu sferu društvenog života u kojoj su danas lošiji rezultati nego pre 10 godina. Jednu. Vrlo sad to zanimljivo. Šta se dešavalo s tim informacijama? I zašto? A bio si dužan. Zašto nisi obaveštavao predsjednika Republike o tome? Onog momenta kad predsjednik Republike uđe u kontakt sa bilo kom osobom koje si na ovaj ili onaj način stavio na meru, ti mora da obavestiš predsjednika Republike. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Samo mi recite jednu sferu društvenog života u kojoj su danas lošiji rezultati nego pre 10 godina. Jednu. Onda Nebojša Stefanović sad odjednom, ministar odbrane, šef službi, koordinator službi bezbednosti, u autu sad odjednom neki selfie sa nekim psom, kao nešto se on gladi sa njim. Onda sad hiljade tema zašto je on poslao tu sliku. Zašto mi? A izađe Đukanović, kaže, uhapsit ćemo i Stefanović. I on je kriv, prisluškivali su. Čekajte, smo mi saznali ko su tih 26 ljudi koji su 1800 puta upali, kojima je 1800 puta Vučić i njegova porodica upala na prisluškivane razgovore. Ko su ti ljudi? Kakvi su njihovi krivični dosije? Zašto predsednik kada priča o ovom, o drugarima svog sina i njihovim kaznenim evidencijama, ne kaže o kaznenim evidencijama tih ljudi koji su bili na merama, a familija je upala u te razgovore, 96 sati ukupno, ne znam koliko, 1800 puta. Mi smo to preko toga prešli, kao pijem preko plota, kao nema veze, to smo zaboravili, pa to je suštinska stvar. Možete zamisliti u Francuskoj da se to desilo. Šta bi? Pa oni ne bi se smirili dok to ne bi izašlo i dok se to ne bi obelodanilo. Pa zar može sad iz Jagodine Marković Pavlo da izađe i da preti? Kako će on izneti dokaze ako se na njega krene? Šta tužilac radi? Šta je tužilac uradio tim povodom? Jer on njega pozvao pre svega da ga pita da li je to njegov izjava, ako jeste, da ga onda procesuira, a za to vreme zamrzne njegov radni odnos u javnoj upravi i da to ispita. O čemu? Kako vam saznanje ima koje neće podeli s nama? Ko je njemu ta saznanja dao? Ko je on? Ko je on? On je optužen da je silovatelj. I šta je još? Odakle njemu pravo da to kaže? Šta taj tužilac radi? Imamo ozbiljan problem. Ozbiljan problem u funkcionisanju sistema.
Jer si čut? Ja sam, za informaciju vaših gledalaca, drugi političar u Srbiji po popularnosti posle Aleksandra Vučića. Naravno, ne pričam ništa loše o ljudima sa kim sam imao vlast. Ja mnogo više znam o njima. I ovih dana samo time sam se bavio. Ko je bio u kolima kada je nastradala jedna osoba? Gde je bila glava toj osobi kad je nastradala jedna osoba? Gde je bila glava toj osobi kad je nastradala jedna osoba? Razumete, i tako dalje. I neću sve da otkrijem, da pričam sada. I on nije, sad ja tebe plašim, ako ti kažeš za mene, ja ću za tebe. Ništa ne pričam. Naravno, ne pričam ništa loše o ljudima sa kim sam imao vlast. Evo da vam kažem i ovo. Kada sam imao jake goste, pozovem Dunju Fleš, jer to je u stvari taj ventil opuštenja. Ja 3 dana sam domaćin nekom investitoru. I sad on došao tu sa još 2 svoja saradnika, pa pozovite Dunju i pitajte je, da li je nekada neko, ona imala 3-4 lepe devojke, njih napadao, udvaraju se tako. Ovaj tip je do bola i vozi brza kola, on bi hteo samo malo da me proveza. Meni nije ni blizu, možda padne u krizu kad mu kažem da baš hoću reprizu. Hajde dođi, sestre te čekaju, tamo kratela za tebe igraju. Kava hrabra, jedna mutra, 3 prave žene čine čuda. Tamo uz, sad će glave da mu dođu, 3 prave veštice. Pošto ja uvijek pričam ženi sve što radim, kažem, sad ću da pozovem i Dunju da dođe Dunja. Ko pre noći, jedno večer kod mene, i drugog dana, on je moj i Boži, što bi rekao naš narod. Ili Marinika u zatvor, ili Palma. Neću se smiriti, ljudi. I moram promenim ličnu kartu, ne ličnu kartu, nego vizit karticu. To je mnogo dobar naziv. Dragan Marković, Palma, crtica, bunga, bunga. Bunga, bunga. Strašno je komplikovana situacija. Sad vi imate nekog, evo, Vučić je, na primjer, pošto je čovjek zaista savladao međunarodnu politiku, doktorirao, magistrirao, doktorirao za ovih 10 godina. Dakle, on sad kad krene da vam objašnjava kompleksnu situacije, vi se pogubite, ja kao gledalac koji kao nešto još i razumem, pa se pogubim, jel, u svim tim minucioznim elementima koji utiču na Srbiju. Kažu, vidjeli su se s Vučićem. Samo zarad poštenog naroda u Srbiji, ako mi je sramota da kriminalcima odgovaram, jer svakom pametnom je jasno da su se viđali sa mnom, da mene nikada ne bi pomenuli, jer nisu pomenuli upravo one sa kojima su se stvarno viđali. Jer nisu pomenuli, već su hvalili govoreći da su protiv njih oni sa kojima su najbliže sarađivali. I u državi, a i van države. Pazite ovako, ova vodenica ima 7 kamenova. U svakom kamenu ima po 4 litre. Jedna litra nosi 7 dana. Ukupno ima 28 litri, 29 vlasnika. Dakle, mislim da je to svakom pometnom čovjeku jasno, ali zarad istine. To su ti dramovi, šta je podeljeno. To? A sad ja ga ne znam šta je. Da su se viđali sa mnom, da mene nikada ne bi pomenuli. Jer nisu pomenuli upravo one sa kojima su se stvarno viđali. Jer nisu pomenuli, već su hvalili govoreći da su protiv njih oni sa kojima su najbliže sarađivali. Ali se deli na tako, 400 drama ima kamen. Deli se na 4 litre. Litra sačinjava 7 dana. Nikada u životu nisam video tog čoveka, niti bilo koga od njih. Nikada u životu nigde. Nikada u životu nisam razgovarao sa njima. Dakle, ukoliko sam se video sa njima, bilo gde, bilo kada, na bilo kojoj lokaciji, razgovarao sa njima bilo gde, bilo kada, nisam spreman odmah da se sklonim sa ovog mesta, već sam spreman da doživotno vreme provedem iza rešetaka. Da se sam prijavim i da ne izlazim odatle i da platim sebi svaki dan zatvora do kraja života. A koliko jedna drama ima? Molim? Jedna drama? Jedna drama ti ima 24 sata. Nije se lako bilo suprotstaviti ovim ljudima. Znate, oni su deo jednog klana, nisu oni sami za sebe, oni su deo kavačkog klana za koga se procenjuje da nedeljno inkasira to šta god da rade, više desetina miliona evra. Nedeljno.
Znate vi šta možete kupiti za taj novac? Državu. Čiju glavu? Šta država, oni su država. Bukvalno možete kupiti državu. E sad ulazite u sukob sa njima, jer, znate, naš sukob se ne vodi samo na teritoriji Republike Srbije, pa sad mi kažemo to. Ne, oni se nalaze oko nas, oni su nekad na vrlo sigurnim destinacijama, a mogu ovde da šalju i plaćene ubice, mogu ovde da učestvuju čemu god hoćete. Znate, takve bande nikad ne nastaju baš sasvim slučajno. Nije to, nisu ni kavači, ni škaljari nastali tako što se skupila vesela grupa od pet pomoraca pa rekli, hajde da švercujemo kokain. Prvo, kako ćete doći do kokaina? Ko ćete vam ga proda? Kako ćete obezbiti logistiku, prevoz, sve živo? Kako mislite ga transportujete? Treba čitav jedan okean preći da bi se došlo... To bez državne podrške ne može. A onda kada dođete tu, pa treba to neko i distribuira. Pa treba neko da inkasira taj novac. Pa treba neko da štiti sve te vaše investicije. Ne nastaje to slučajno. A takve bande ne nastaju. Naravno, oni koji ih čine, to rade na prvome zbog novca. Hoće se obogatiti na bilo kakav način, spremni su da gaze preko leševa, spremni su da prave leševe, spremni su da ko zna što rade ljudima. I to je jedno. Ali oni koji ih prave, oni koji ih ojačaju, oni koriste za mnoge druge stvari. Ali oni koji ih prave, oni koji ih ojačaju, oni koriste za mnoge druge stvari. Znači, ja sam, vjerojatno, oni su mi rekli sam budala. To su mi drugi pritvornici koji su onako žestoki momci, su mi rekli sam budala. Pa ja sam samo se pravio blesav. Znate kako to, ja gledam onako, vidim da su ludi, vidimo jedan se trese, i ja se sve pravim blesav, kao, hoću, neću, tamo, vamo. Dakle, ajde vidimo ljudi, šta je to? Je li to stvarno omča meni ili nekom drugom? Oni mene da ucene bilo čim ne mogu. Da ponovim ovu emisiju pred ljudima. Ja nemam ni jednu kuću i vilu u inostranstvu. Ima otac, obnavlja jednu kuću od 7 Vučića kuća u Čipuljiću. Odakle je poreklo mi gde su nam Hrvati 92. spalili svih 7 kuća Vučića. Bilo je tu i kuća Kuzmanovića. To je od njegove sestre koja se udala u porodicu Kuzmanović, rođene sestre Smilje i tako dalje. Dakle, ali tu su i sve kuće, i Nedeljka Bilkića, Ranka Stojića, sve su bile spale od ljudi koje znaju odavde, koje su iz istog sela. I svi su Srbi. Dakle, i... Mi nemamo ništa drugo u inostranstvu. Ni u Kini, ni u Rusiji, ni u Americi, ni u Engleskoj, ni u Italiji, ni u Francuskoj, ni u Nemačkoj, ni u Švajcarskoj, ni u Austriji. Nemam ni jedan račun nigde. Mene nemaju čime da ucenju i to moram da priznam i ne radi. Niko to ne radi. Zašto znaju da me baš briga. Da je moj život Srbija i da mi je to ono što je važno. Da mogu da, da može jednog dana se piše šta je to što smo uradili u Srbiji, da me samo to zanima. Tako da ljudi to znaju. Nemaju mene čime da ucenju. Kad ucenjuju, ucenjuju Srbijom. Recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posljedice za njih? Osim što ste ih ukorili? Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Oni ne razumeju da su oni svojom bahatošću, svojom arogancijom doterali cara do duvara. Ne neko drugi. Ne neko drugi. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati dobro, ko nije na funkciji. Posle izbora, pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora. Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni, ali će svakako biti smenjeni. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Oni ne razumeju da su oni svojom bahatošću, svojom arogancijom doterali cara do duvara. Ne neko drugi. Ne neko drugi. Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge,
za koje, i za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Upravo ste spominjali te neke druge koje, za koje se takođe priča ili piše da imaju 600, nemaju 640, nešto manje od 640. Zašto je bilo potrebno u ovome trenutku, da li je prosto pogrešan tajming, ako tako možda se kaže, otvoriti pitanje novca, odnosno računa Dragana Đilasa? A to pitajte one koji su to otvorili. Pa vi ste prvi koji je to pričao javno. Ne, ja sam pomenuo samo. Sad se vi kao nešto iščuđavate, imate amneziju, ne nudite nikakvo objašnjenje za svoje laži, niti izvinjenje za svoje laži, i iščuđavate se što predsednik ističe svog brata. Pa sramota. Pa mislim, izgleda kao da misle da smo mi svi rasli u Saksiji, ili šta? Ili kao da imamo mi kratko pamćenje, projektuju se u nas, kao da mi imamo amneziju pa se ne sećamo njihovih laži. To ne ide tako. Dijana, ti si doktor psihologije, regularno završio fakultet, regularno doktorirala. Kolege sa Filozofskog fakulteta hvale da je to jedan najboljih doktorata poslednjih 10 godina u Beogradu. Radila si u BI, radila si dugo u policiji. Šta je Jovanica zapravo bila? Kakva je to organizacija koja je trebala da sruši i predsjednika Vučića preko njegovog brata, a sa tim i državu Srbije? Ja sam već više puta objašnjavala nezakonitosti oko postupanja u tom predmetu Jovanjica i sada ću ih ponoviti. Ponovit ću one najbitnije. Istakla sam takođe ko su montažeri te akcije. Jer vidite, vi imate u stvari sve vreme tu u MUP-u jedan odmetnuti deo, čiji sam nažalost i ja u jednom trenutku bila deo, pa u nekom trenutku shvatila šta se dešava i da ne želim da budem deo toga. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca. Stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, videli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to videla. Dakle, imate vi na društvenim mrežama Vučić, porodica Vučić, uzeli su 200 milijardi. Vi vidite odmah kakve su to besmislene izmišljotine, da ne pričam dalje. A onda govore omči oko vrata Vučiću. Sad ja razmišljam čime li će to da me ucene, šta je u pitanju, da pročitam tekst. Ima tu jedna zanimljiva stvar. Je li bio naslov u novinama Siniša Mali ima 24 stane? Sutradan je, pa nema baš Siniša 24 stana. Ima jedan stan. I to ne stan... u Crnoj Gori, ne na Bahama, ne u Sredozemlju, nego u Bugarskoj. Potpuno bez veze, ali on to uzeo mnogo ranije. Znate, on se bavio biznisom ceo život. I on je sve što je radio i zaradio, zaradio u vreme žute vlasti. Tad je bio privatizacioni savjetnik. Pošto su oni mnogo krali, ko zna šta je on tu, koga od njih savjetovao i kako je to savjetovao. Ali on to radio možda tada. Možda su mu i udelili nešto. On je to tada radio. Oni ne razumeju da su oni svojom bahatošću, svojom arogancijom doterali cara do duvara. Ne neko drugi. Što se tiče SNS-a, danas je zaista nekako dan pre svega da se svedu računi, da se podvuče crta. Tako da o tome kako sa ili bez SNS-om ima vremena. Druga stvar, negde možda ovako sad da budem malo ličnija, ja stvarno mislim da će i meni biti nekako lakše da ne gledam, na primjer, neke ljude koji iskorišćavaju Srpsku naprednu stranku pre svega kao svoj džuboks za bahaćenje i bogaćenje, a kao što će njima verovatno biti jako lako da ne gledaju mene što mislim o njima. I sad, kao da mi ne znamo da postoje među nama oni i na lokalu i na centralnom nivou koji su danas bogatiji nego što su bili, ali takođe znamo da ih nismo napravili da budu onako bezobrazno i bahato bogati kao što su neki drugi pre nas, niti ćemo to ikada dozvoliti. Pogledajte sada, mi smo, sad skačemo s teme na temu, ali pretpostavljam da to vaše gledaoce i građane interesuje. Ajde da pogledamo rezultat prvih 6 meseci.
rezultat budžeta. E to. Prvih šest meseci mi smo planirali minus u kasi od nekih 95 milijardi dinara. Minus. Mi ostvarimo plus, verovali ili ne, od nekih 15 milijardi. Minus 95 i plus 15, ukupno nekih 110 milijardi dinara, dakle milijarda evra, bolji rezultat od očekivanog. PDV nam je veći, porez na dodatu vrednost, porez na dohodak građana, porez na dobit preduzeća, svi su ti indikatori veći. A odakle veći. Te pare? Da vas pitam, šta je najveći građevina, šta je radi. Najveći motor razvoja, industrija? Šta je najveća greška Nebojše Stefanovića? Greška. Mislim, znate šta, glupo mi je da pričam sad u emisiji o njemu ili o bilo kome. Upravljate jednim sistemom. Veoma važni u državi, kao što je bilo Ministarstvo unutrašnjih poslova. I onda doživite da iz tog ministarstva prisluškuje se predsednik države. A ti si ujedno, pored toga, i koordinator službi bezbednosti. I ti kao ne znaš što. Čekajte, koga pravite budalom ovde? Zaista mislite smo mi toki kreteni. Znači, ne može to prosto da se dogodi da si ti na čelu... Da si koordinator svih službi, si ujedno ministar unutrašnjih poslova, a iz tvog ministarstva se prisluškuje predsednik države. Šta mi drugi da pomislimo onda? Šta bilo ko u ovoj zemlji da pomisli? Kako volim ovu muziku, tako je! Dramatična drama queen. Dobro jutro, poštovani gledalci. Pratite najkontroverzniji jutro u Srbiji. Navikli ste se na mene i na moje dobacivanja. Gost jutra, politički gost jutra, dr. Vojislav Šešelj. Dobro jutro. Dobro jutro. Nakon toga što je predsednik Vučić najavio da će posle privođenja Dijane Hrkalović biti uhapšen još mnogim, mi postavljamo pitanje koje je sledeće. Sa kim će Dijana Hrkalović deliti ćeliju? Da li su tačne spekulacije da će jedan ministar, jedan policajac i jedan obaveštajac biti uhapšeni do sledećeg izdanja novog Vikend jutra na Pinku? Ekskluzivno i šokantno. Istinito? Tačno. Vojislav Šešelj. Videla si danas da je Nedeljni telegraf objavio u celosti onaj tekst koji sam ja kod tebe donosio pre mesec dana. To je taj tekst? To je taj tekst, ali ono što je u njemu lascivno. Znam, videla sam. Što govori o tim seksualnim scenama. Ja sam sve preskočio, nisam hteo da čitam. Videla sam, da. Da ne bi izgubilo smisao ono što je važno. To kakav je njen privatni život mene uopšte ne interesuje. Ja pa su bili pola svi zaljubljeni u nju. A dobro, lepa žena izaziva uvek pažnju muškog... Prelepa i prezgodna, za Dijanu Hrkalović to ne može... Ali nemoj o tome da razgovaramo. Dobro, ne i nećemo, ali ja sam izneo ono što je suština. Taj dio se odnosi, lasivni sadržaj. Nije ona organizovala ubistvo ovoga Miše Ognjanovića zbog toga što je on govorio o nekim njenim seksualnim scenama, neke lastivne reči izgovaraju i tako dalje. On je ubijen u dogovoru sa Nebojšom Stefanovićem zato što je mnogo znao o njihovim aferama kriminalnim. I kad je odbio ovaj Zvicer, valjda odbio da to izvrši, onda je prihvatio... LS. Dakle, to je suština. Zato sam ja ono sve izbacio. Ja neću da se bavim tim vlastivnim stvarima kad su pitanja ovoliko ozbiljna. Dobro. E sada, ne može Dijana Hrkalović ostati jedina. Mora biti uhapšen Nebojša Stefanović, verovatno i ovaj general Rebić, direktor policije. Pa ako ništa, mora biti uhapšen zato što ništa nije znao. Zbog gluposti i nesposobnosti. I neće biti samo jedan policajac, bit će tu nekoliko policajaca. Opa. Nešto veći broj, to su policajci sa visokim činovima. Majori, potpukovnici,
pukovnici. A sada su naši gosti, gospodin Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa, i Dragan Vujačić, novinar i na novinar Večernjeg Novosti. Dobro, ja volim da čujem vas, Srpski telegraf, Večernjeg Novosti. Dobro jutro i dobrodošli. I naravno naša glavna tema, afera prisluškivanja, još uvijek bez epiloga i reagovanja tužilaštva. Gospodine Milovanoviću, kako vi komentarišete da posle godinu i pol dana mi nemamo reagovanje na skandalozno prisluškivanje predsjednika, što bi trebalo da bude glavna afera u ovome što se dešava, a ne emotivni odnos Krkalovića i Stefanovića? Hajde pre nekim redom. 3. januara 2020. mi je objavljeno na svoj stranicu Telegrafa, što se kaže Nebuha, prvi u Srbiji, da deo policije prisluškuje Andreja Vučića i Aleksandra Vučića, da posjetim Stefanović u tom vremenu policije kada smo to objavili. To nakon izazvalo različite reakcije u tom trenutku do nekih vrste pretnje za Telegrafu sudom pod jedan i da ne pišemo gluposti. Međutim, mi smo sve dobro zapisali je apsolutno tačno ili tapačna informacija apsolutno tačna, što se u naredne dve i po godine ispostavilo kao dominantna medijski pre svega tema, a slažem se s tom gutom da je trebalo da bude i tužilački tema broj 1 u ovoj zemlji, jer to nije neovlašćeno ili neovlašćeno, čak kažemo neovlašćeno prisluškuje predsjednika. Predsjednika ne može prisluškuje nikako, tako da ovlašćeno neovlašćeno prisluškuje predsjednika ne može se prisluškuje ni u jednoj zemlji, pa ni u Srbiji. Da imate kontinuitet od godinu i tri mjeseca, skoro godinu i po dana prisluškivanja sa 1800 razgovora prvog čovjeka države, šefa države, a da je za to odgovoran ministar policije koji je koordinator službe bezbednosti koji bi trebalo da radi zaštitu predsjednika, koji bi trebalo da vodi računa o bezbednosti predsjednika. I na to tužilaštvo ne reaguje, ja bih to mogu i da razumijem, da pričamo o tužilaštvu pre tužilaštvo za organizovani kriminal, pre svega da ono nadležno za ovakve stvari, da se to dešava pre godinu dana, pa da još imaju medijski napis. Znači, zanimljate svedočenje javno državnog sekretara, Dijane Hrbavić, koja je bila prvi operativac, prvi saradnik Nebojše Stefanovića, koja je faktički dan noć živjela sa Nebojšom Stefanovićem, u smislu da se nisu odvajali, da imate svedočenje svih oko njih, da su oni bili, kako se to kaže, kao Bonnie Clyde, bili srpske policije, da su bili strah i trepet, da su smenjivali ljude, postavljali ljude, da su imali saradnju sa kaošnim klanom u borbi na tržištu narkotika protiv drugog suprotstavljenog klana Šajerskog, da su imali takve nepočinstva da ih je teško izbrojati za vreme jedne emisije. I na sve to, priznanje da su prisluškivali predsjednika države, šefa države. Na to, gospodin Nadić, iz tužilaštva za organizovani kriminal, odlazi na neki službeni put, kako smo pisali juče, pa onda posle službenog puta odlazi na odmor, znači jedno mjesec dana će čovjek da se izuzme iz bilo čega, ima preča posla od toga da neko prisluškuje predsjednika države, neko njegove zemlje, taj neko je ministar policije i državni sekretar policije MUP. I... Nastavimo naš jutarnji program, naš gost ovoga jutra, gospodin Dragan Vučićević, ispred liste Informer. Dobro jutro, dobro nam došli. Najzatim, bolje vas našao. Neko ko može merodavno da govori o Dijani Hrkalović. Ja sam ovdje neke skaradne stvari rekao, zahtjev jednog opozicionog lista, danas sam na naslovnoj strani, da Srbija promeni ime ili ime kompromitovano, da se Srbija zove Dixieland. Ali oni to ozbiljno govore. Evo sad, ali na naslovnoj strani kod tebe, ti si čovjek koji uvijek ima neku informaciju više. Ovdje ispada Dijana sakrila pare na računima ljubavnica. Ranije su u listovi govorili o njenim ljubavnicima, sad govore o ljubavnicama. Ona i da... Ona je imala jedno i drugo, kako kažu... E, sad, ali ti nemaš jedan drugi list, ima fotografiju gdje se ljubi sa jednom. I imamo i to, nego nismo puštili. Čekaj, vi to niste, ali evo... Pa, ona je to, pa nije to nikakva nauka, to ona objavljivala na društvenim mrežama, ona to nije krila. Čekaj, ovo je sve bilo na njenim profilima? Skoro sve. Ne, one slike iz kancelarije gdje je pravila seksi selfie u kancelariji, to nije bilo, ali... većina ovih drugih slika sa tim drugaricama... Ja sad ne znam da li si išao u kancelariju, ovdje su merodavni svedoci potvrdili da su te zaista fotografije nastale u njenoj kancelariji. Oni su višli tu kancelariju, kaže to je taj njen radni sto, sve je tako. Liči, ja ne znam, nisam bio nikad u njenoj kancelariji, ali liči, da. Mislim, liči na te prostorije tamo u kako mi to zovemo, SIV. Ili kako se zove, palata, ili gde oni sede, ne znam. Ali nije u tome poenta. Poenta je u tome da je to sad sve zvuči zanimljivo okolo, to što mi pišemo, što vi pričate, pa je to zanimljivo ljudima, pa je li ovo ili ono. Sve, ja sam u tome ti u hodniku ispričao nešto što čak ni do tebe nije stiglo. Da, ali vidite, Dijana Hrkalović je bila državni sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova i kao takva je, osnovana se sumnja, postoje ozbiljni dokazi, bila, kako da kažem, radila je na ovaj i onaj način radila za mafiju. Biram reči. Dakle, i to je stvar koja je mnogo ozbiljna i koja mora najozbiljnije moguće se istražiti. To uopšte nije šala. Nije pošalica. Ali treba ih tražiti... Imate drugu ženu policije, drugog čoveka policije koja je na vezi sa, kažu svi podaci, klanom Miljković-Belivuk, sa njima najtešnije moguće zarađuje. Sarađuje prema dostupnim podacima i sa ovim crnogorskim kavačkim klanom. Umešana je, opet kažu, ozbiljne policijske informacije iz istrage u neke, direktno u neke likvidacije. Dakle, to su stvari koje moraju da se račiste. A to da li je ona imala devojku, da li je imala dečka, da li je bila... To je sve lepo, to nisu krivična djela. To je njena privatna stvar i to nema ništa sporno. Mi danas pišemo o tome, dakle, policija pokušava da uđe u trag njenim parama. U toku istrage utvrđeno je da je ona uzimala značajan deo para od zarade klana Belivuk. Dakle, to se radi o stotinama hiljada evra. Ona je bila u poslu s njima. Tako je. Ovdje piše da je pretvorila u bitcoine. Vidite, u toku pretresa posle hapšenja po nalogu tužilaštva i suda, dakle, toku pretresa njenog stana u kojem je uhapšena je pronađen sef, u tom sefu je nađeno 49.000 evra u parama. I nakit vredan za koji procenjuju da je vredan oko 20.000 evra. I na računima privatnim imala, na svojim računima tekućim u bankama, imala nešto oko 150.000 dinara. Dakle,
I sad je logično da se policajci pitaju gdje su te pare. I onda su našli neke zanimljive transakcije, o tome Informer danas detaljno piše. Evo, šta, vi kažete, jedna Dijana Ljubavica je 2018. Od tajkunske firme dobila honorar od 350.000 dakle, imate ovako, evra i imate, te pare prebacila na Kipa. Imate tu, neću da kažem čime se bavi, ali koja je, zaposlenu koja je, u javnom, znamo, zaposlenu u javnom sektoru devojku koja je bila u jednom trenutku intimna prijateljica Dijane Hrkalović i one su... ne mogu da kažem živele zajedno, ali vrlo često su bile zajedno i vrlo često su provodile vreme zajedno, dakle bile su u ozbiljnoj vezi. To je u jednom stanu na Vračaru. Dakle, ta devojka je zaposlena u javnom sektoru za neku solidnu platu, ali ništa specijalno i odjednom ona sklapa nekakav ugovor sa jednom tajkunskom firmom, znamo i koja firma, ali u interesu istrage sam obećao da neću da objavljujem, sa tom firmom dakle sklapa ugovor i onda joj posle 6 mjeseci navodno konsultinga i nekakvih poslova ta tajkunska firma isplaćuje dinarsku protivrednost na račun 350.000 evra gore dole. Oko tri, tako kad se preračuna iz dinara nekih malo više od 350.000 evra. I ona ta devojka plaća na to sve poreze koji su potrebni, jel tako, podiže te pare i preko jedne druge banke ih prebacuje na Kipar. Sumnje se da su tako oprane, da su na taj način oprane krvave mafijaške pare i postoji još nekoliko sumnjivih transakcija osoba koji su također povezani sa Hrkalovićevom i to je predmet istrage. Kao što se osnovano sumnje, o tome smo još proletos pričali, da je veliki deo para koje je ona stekla tim kriminalnim aktivnostima zapravo završio u bitcoinima. A bitcoine, to je kriptovaluta, da vas podsjetim, je naveliko kupovao Veljko Belivuk, Velja Nevolja zloglasni, ovaj koljač iz Ritopeka. Dakle, on je, opet je to istraga policijska utvrdila, gotovo sve pare koje je zarađivao od kriminala, od tih monstruoznih ubistava, dilovanja droge i čega, pretvara u bitcoin. I sad je to veliki problem, jer znate, ja se ne razumijem u te kriptovalute, ali oni su, koji se razumiju, su mi objasnili da do tih kriptovaluta može da dođe samo vlasnik putem određene šifre. Niko drugi ne može. Nijedna država, nijedna banka, a da li se niko Dijana dovodi u vezu sa tim i da li zbog toga može biti procesuirana, da li se to može staviti na teret? Pošto u ovom trenutku to nije. Upravo ne, taj novac, to je krvavi novac, pa to je, vidite, To država pokušava doći do tih para jer to su nezakonito, nelegalno stečene pare i država po svim zakonima ima pravo da oduzme te pare. Svi koji su objavili detalje iz istrage tokom istražnog postupka su saučesnici u prikrivanju i remećenju tog postupka. Svi do jednoga. Svi do jednoga. Ali to je, kako bih rekao, sekundarni, ne toliko bitno delo u njenom slučaju. U njenom slučaju, kao i slučaju ovih iz Belivuka, tu su mnogo ozbiljnija dela. Dakle, postoje indicije, da je gospođa umešana u ubistvo Vladimira Popovića, Vlade Popa, da je umešana advokata Miša Ognjanovića. Znate, imate dokazanu sad već scenogram. Tako je. Dakle, vi vidite, pa to ništa ne dokazuje, ali je vrlo indikativno. Znate, njih dvojica sede u kafiću, ako se dobro sećam, početak maja 2018. ili april 2018. i razgovaraju o Dijani Hrkalović. U roku od manje od mjesec dana taj Miloradović, Dragoslav Miloradović Gale, kum Luke Bojovića biva ubijen na Karaburmi ispred svoje autoperionice, a onda posle dva i po mjeseca biva ubijen i Miša Ognjanović. I sad, šta je presudio? Nije to što su oni govorili kako ona izgleda, šta bi joj radili, kakve ima gaćice, nego govore da ona ima dijagnozu i kako će oni da nađu dijagnozu u Požarevcu. Nedugo posle, ima tu mnogo indikacija, to policajci treba da raščiste do kraja i tužilaštvo treba da prikupi sve dokaze da bi ona bila zvanično optužena za to, ali znate, posle ubistva Vlade Popa, ona je po dostupnim informacijama otišla u Izrael i tamo bila 45 dana i krila se od nečega. A onda se vratila u Srbiju. Sve vreme je bila državni sekretar. Dakle, nije kad ona je bila u Izraelu, da li je ona bila smenjena?
Prema našim informacijama zvanično nije bilo smenjena. Da li je bilo nezvanično, neformalno, to treba da odgovori neko iz sadašnjeg ministarstva unutrašnjih poslova. Kad se vratila, promenila ime u Nikarina, ali dobro. To su sve bizarnosti koje pokazuju kako je to koloritna ličnost, da ne upotrebi neki drugi izraz. Suština je u tome da je ta gospođa, prema svim dostupnim informacijama, bila direktno uvezana sa koljačkim klanom Belivuka i Miljkovića. Suština je u tome da je ona bila uvezana na one njihove Sky telefone. To je takođe gotovo, koliko ja znam, u istrazi nepobitno utvrđeno. Dakle, ako je bila uvezana na te Sky telefone, to nam govori da je znala za sva ona monstruozna ubistva, koje sad snimke smo neke videli, a verujte mi, ima toga mnogo, mnogo gorih stvari. Ali evo, videli smo da je za ta ubistva znao i ministar Stefanović i da je inspektoru rekao da ne preduzima ništa, da ne ide u Ritopek. I to je predmet istrage. Da se to prepusti novom ministru, on odlazi. Da budemo pošteni, da budemo pošteni. Da li je to istina? Da budemo pošteni. Ne znam da li je istina, ali da budemo pošteni. Inspektor Bilačić, čini mi se, kod gospodina Đukanovića je rekao da je on predložio upad u Ritopek, a da mu je Stefanović rekao da tamo ne ide, da je uskoro sledi promjena u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da je on umoran čovjek i da ne može time se bavi, nek sačeka sljedećeg ministra za mjesec dana. To je ono što sam pročitao, ja ne znam šta je istina, zaista nema dokaza, ja ih bar ne znam i nema dokaza da je bivši ministar znao za sve to, država treba da utvrdi, ne znam da li je moguće da imate državnog sekretara koji je umešan u sve to, a da ministar ništa ne zna, teoretski jeste moguće, da li je tako zaista bilo, vidjet ćemo. E sad, ne znam, ja sam sigurno kome je bio šef, samo ona Stefanović ili Stefanović njom? Samo da vam kažem, pa ko zna? Ko to zna? Možda je bio, ko zna ko je bio. Dakle, očigledno je neko iz vrha države radio o glavi predsjedniku države. I to je sad jasno kao dan. Ta Dijana Hrkalović, o kojoj pričamo o posljednjih nekoliko minuta, je dakle, bila predvodnik akcije presluškivanja, sada to znamo, dakle, presluškivanja predsjednika Vučića. Ona je naređivala njegovo tajno praćanje. Evo, ona mogla da naređuje, pošto pročitala sam u, ne znam sada u kojim novinama, da su neki stručnjaci rekli da ona nije bila na poziciji da ona mogla da deli takva naređenja. Pa ona ih je delila, a da li je bila na poziciji, ne znam. Uglavnom, sva su ta naređenja bila... I bitno je da su joj slušali. Sva su ta naređenja bila usmena i osim jednog policajca, ja ne znam da se iko suprotstavio tome, ili dvojice, da ne grešim dušu. Imate primjer Dejana Jovića, ja sam ga malo poznavao, inspektora Beogradske policije, kriminalističke policije, koji je bukvalno život mu uništen, na kraju i umro od tog proganjanja, jer je insistirao na utvrđivanju istine o zločinima Belivuk-Miljković. Čekaj, on je uhapsio i Miljkovića i Belivuka. Tako je, on je uhapsio posle ubistva na šinama i ona je sve učinila da se ti dokazi DNK sklone. Uklonila je preko svojih ljudi, to sada tvrdi tužilaštvo, uklonila je, zaprljala, uništila te tragove da bi Miljković i Belivuk bili oslobođeni, a onda je policajca koji je radio na tom slučaju, Dejana Jovića, proglasila za korumpiranog i kriminalnog policajca, uhapsila ga, držala ga, uslovno sve govorim, ne ona, ali taj sistem, držali su ga mjesec dana u pritvoru, podigli su nekakvu optužnicu, posle godinu i pol suđenja, sud je dokazao da su često sve laži, apsolutno, Jović dobio rešenje da bude vraćen na svoje staro radno mesto, ministarstvo tada odbija da ga vrati na radno mesto i postavljaju ga na neko tamo nebitno mesto u odeljenje za strance i on biva najstrašnije šikaniran, razboljeva se, onda na kraju dobija koronu i čovjek umire. A njegov otac je meni rekao i ostaje pri tom iskazu da je on ubijen u bolnici i da je Dijana naredila njegovu ubistvu. Ja to ne znam i nemam... Policija, ja sam ga pozvao da dođe u emisiju da to svedoči, on nije dobio dozvolu u interesu istrage. Proverava se to što je on rekao. Ja to ne znam, ali Vučko, ti znaš. Ja to ne znam, istraga to treba da utvrdi. Treba imati razumevanje za oca, ipak je svaki roditelj koji ostane bez deteta. I bio je svedok šta je sve doživio njegov sin. Ali ne ti, ali neki drugi tabloidi koji sada govore i rehabilituju i Milačića i Jovića. Sećamo se da pre 2, 3, 4 godine su objavili najstrašnije priče o njima. Da su saradnici mafije. O Milačiću ne znam, ali o jednom i o drugom. O Joviću znam. O Joviću je objavljivano svašta. U Informeru nije.
Osim zvaničnih verzija, mi smo dakle prenosili ono što zvanični državni organi u tom trenutku. Ali neke novine su objavljivale. Pa neke novine su. Tako je, neke novine su. A sad te novine sažaljevaju njih, predstavljaju kao junake. Ali s druge strane morate. Tako je, ali s druge strane morate da imate razumevanje negde za te novine. Neko je njima to dao. Tako je, neko oni su imali kredibilan izvor. Dakle, vidite kako smo mi... A govorilo se da je Dijana tada i dirigovala medijima. Ovdje su neki glavni urednici pričali kako ih je pozivala. Tebe nije pozivala. Mene nije nikad pozivala da budem iskren. Ali da su neki išli na saslušanja, da im je davala šta da pišu. Ne znam. Ja, mene nikad nije pozvala. Nisam išao nikad. Mislim da sam vidio s njom jednom ili dva puta, ali vrlo službeno u prolazu. Ne, dakle, zaista ne znam ništa o njoj osim ovoga što objavljujemo i što se u javnosti manje više zna. Ali opet vam kažem, suština je u tome da je ona bila drugi čovjek policije koja je bila na vezi s mafijom. To mora se raskrstiti do kraja. Da li je ona šef mafije ili imala nekog iznad sebe? Ja mislim da je imala nekog iznad sebe. Neko je rekao u nekoj emisiji, možda i kod vas u Ćirilici, ajde da razmislimo ovako, ako su oni zaista imali ideju da sruše predsjednika Vučića, a sve ukazuje da jesu, dakle pratili su ga, prisluškivali su ga, pripremali su snajper da ga ubiju, ne znam šta su sve radili, nameštali su Jovanjicu, šta su sve spremali i radili. Dakle, ako sve to znamo, onda se postavlja logično pitanje, a da su oni to uradili, da su recimo naterali Vučića, da su uhapsili brata pa ga naterali na ostavku, da su ga, ne daj Bože, ubili ili da su na bilo koji način ga sklonili drugi. Dakle, koga bi postavili za predsjednika premijera? Pa sigurno ne bi Veljka Belivuka. Sigurno ne bi Miljkovića, sigurno ne bi ni Dijanu Hrkalović. Nego neko je tu morao da postoji... Koji je plakao kad ga Vučić nije postavio za premijera, jer je smatrao da on njegov najbliži saradnik. A ko je taj? Ko je plakao kad je Ana Brnabić postavljena za premijera? Pa ne znam, zaista ne sećam se. Dobro, neka utvrdi informa. Nisam ovlačen da saopšti. Zna se ko je smatrao sebe za čovjeka broj 2 u Srpskoj naprednoj strani. Marić zna ono što ja ne znam, zaista. Ja stvarno ne znam ko je plakao, nisam čuo. Tad su bili kandidati, koliko se ja sećam, 2017. posle predsjedničkih izbora, kandidati za premijera su, koliko se ja sećam, bili Ivica Dačić i Ana Brnabić. A Stefanović? Koliko se sećam. Ne znam za taj podatak. Ne znam, ali dobro, moguće je, sve moguće. Kažem da smo mi sada ovdje to nešto sad iznijeli prvi put, moj kolega i ja i vi, pa bi oni bili nadležni i morali to da provere šta mi trbunjamo na kraju krajeva. Ali kad mi to govori državni sekretar, osoba koja je bila tesno povezana na svaki način sa Nebojšom Stefanovićem, osoba koja je znala sve što se dešava, osoba koja je imala sve informacije. Kad ona to kaže, kad ta osoba, Dijana Hrkalović, podnosi krivičnu prijavu protiv Nebojše Stefanovića, pazite, sad smo došli u situaciju da, ja to zovem u stvari jedna banda, i sad u toj bandi imate očigledno šefa bande ministra Stefanovića i prvog operativca bande Dijanu Hrkalović. I sad prvi operativac bande podnosi krivičnu prijavu protiv šefa bande zato što tužilaštvo otprilike spava. I to je stvarno neodrživo stanje da ovakve stvari budu predmet emisija, novina, a da se državni organi time ne bave. To je prosto neverovatna situacija, neodrživa, i ta situacija mora da se razreši. Prosto mislim da je ovo najveći prioritet bilo kakvog postupka u ovoj zemlji, da se utvrde sve okolnosti prisluškivanja šefa države. To nije samo prisluškivanje, to je prikupljanje informacije, to je praćenje kretanja. Sjetimo se da je praćeno kretanje i dece, pre svega sina predsjednika države, da su se pojavljivali ovi tajkunski novinari iznenada, sećam se objašnjenje neke radnice u tom tajkunskom mediju, Kriku recimo ili Cinsu. Da ih ne reklamiramo, nema veze. Pa nema veze, znaš da su to tajkunski mediji. I ona prolazi kao pored nekog izloga, šeta se gradom, pored izloga i pogleda, ali sad ne karikiram, i pogleda kroz izlog kad ono Danilo Vučić sedi i gleda utakmicu, ona slučajno naletela, znate. I niko ne kaže Nebojša Stefanović, odnosno mislim da sad Dijana kaže Nebojša Stefanović ima veze. Ajde da se podsjetimo i da čujemo Dijanu Hrkalović kako optužuje Stefanovića za prisluškivanje. Da li si ti Stefanoviću prisluškivao Vučića ili je možda Vučić prisluškivao tebe? Evo, samo to. Ja mislim da on neće umeti da govori na to. Da li je tebi nešto loše uradio Vučić ili si ti njemu? Mi smo zloupotrebili Vučićevo poverenje. Mi treba i da snosimo odgovornost. I to je to.
A pitala bih još jedno pitanje Stefanovića, a posle ću da se vratim na temu prisluškivanja. Pošto se juče tako pravi lud, pravi od sebe žrtvu, pitala bih ga, da li si ti kao Edo na Skyu komunicirao sa nekim kriminalcima i obavljao neke poslove sa njima? A onda bih pitala i ovo tužilaštvo što ga je juče aboliralo unapred od krivice za prisluškivanje. Pitala bih to tužilaštvo, da li ste možda slučajno, gospodo, dobili neki materijal sa Skaja? I da li u tom materijalu sa Skaja postoji ne neki Edo u tim komunikacijama sa nekim visoko pozicioniranim kriminalcima? I da li tu ima nekih elemenata krivičnih dela? Jer, setimo se, zato onu mantru, mafija ne može da funkcioniše bez podrške državnih funkcionera. Šta će državnim funkcionerima Skaj? A inače, ova odluka tužilaštva od juče je skandal na skandalima. Evo, da poštam šta su oni rekli, kaže tužilaštvo. Javni nastupi Hrkalovićke nemaju nikakvu dokaznu snagu i da kao takvi ne mogu se smatrati relevantnim i verodostojnim. Oni moraju. Kako si ti to premio? Oni moraju, to je jedino zakonito. Oni moraju da provere saznanja koja neko ima o nekom krivičnom delu. Rekla, oni bi morali da provere. Oni moraju da provere po zakonu. Moraju da pošalju zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja i da me saslušaju, a onda da pokrenu postupak protiv Stefanovića. Pa da onda utvrđuju činjenice i sve ostale okolnosti. Bilo je juče i to saslušavanje i Dijane i Nebojše Stefanovića. Imali smo priliku da, u stvari nismo imali priliku da čujemo, da, imali smo priliku da čujemo da je to bilo, e sada, koliko će to biti sad značajno za ceo? Ali ovo je sad priča da praktično tužilaštvo bi sad trebalo da reaguje posle izjave Dijane Hrkalović. Pa za sam predsjednik nije neposredno, pošto je objavljeno u Srpskom telegrafu da se prisluškuje, sam izjavio da je prisluškio. Pa zar to nije bio dovoljan povod tužilaštvu da otvori tužilačku istragu i da utvrdi o čemu se tu radi? Pogotovo što je nađen čitav taj arsenal oružja, da je sasvim sigurno i pripreman atentat na predsednika, da to nije predmet istrage, nego to međusobni odnosi Dijane Hrkalović, koja sada, kad brod ovaj kriminalni tone, gleda da sa sebe skine tu odgovornost. Njena izjava da nije našla načina da obavesti predsednika da ga prisluškuju, nezakonito prisluškuju i da je predsednik dobio to od jednog od operativaca koji je shvatio da ga nelegalno prisluškuju, a ne od svojih prvih saradnika, odnosno ministra i državne sekretarke. Pa što, znate, vrlo je to situacija prilično jasna. A sve je jasno, jedino nije jasno nereagovanje tužilaštva. Pa i to je jasno, dakle, tužilac može da se vrati, ne znam, predsednik naloži da se vrati na posao, da radi svoj posao. Znam, ali zašto godinu i po dana nije reagovao? Ako predsednik ne može, onda se može uvesti vanredno stanje, ako smo zbog korone mogli da pravimo razne ludosti, da napravimo sad i ovde uvede se vanredno stanje i da zamolimo, odnosno da naredimo ljudima iz tužilaštva i drugih organa da rade svoj posao, ako su već na odmorima, ako su na pecanju, ako su na bazenu, ne znam gde su, i da završavamo više s ovim. Ovo nema nikakvog smisla raspravljati u medijima, trovati atmosferu među ljudima koji imaju svoje probleme. Ovo je način da se dodatno otruje atmosfera, da se dodatno stvori jedno podozrenje u javnosti čija smo mi država, kavačka, škaljarska, država FBI-a čija smo, dakle, ja to zaista vidim, može lako da se reši, ja mislim, ako se ja pitam, dakle, predsednik može da vede vanredno stanje, da pozove svo tužilaštvo na radne obaveze i da završamo ljudi više s ovim. Jer mi imamo zaista daleko pametnija posla i veće obaveze pred jesen i pred sledeću godinu koja će biti još teža. Nemamo vremena da se bavimo sa Dijanom Hrkalović, bez obzira na nivo inteligencije koji je 146 i koji je stvarno, kažu da je samo predsednik ima već. Meni je ovo toliko smešno, toliko gadno, morbidno, da ne mogu da vam kažem. Mi zaista, mi znamo šta su oni juče pričali. Šta su oni juče pričali, mi nemamo pojma šta su pričali. Jedno i drugo, znamo da su razmenjivali ljubavne slike. Apsolutno me ne interesuje to, neka se vrati tužilac, neka završava svoj posao, neka nas ne truje. Ako nisu u stanju, pa možemo opet da idemo na izbore da nađemo neku državu koja može da se odredi, da li je kavačka, škaljarska, FBI ili čija već. Jedini tu problem u toj celoj ljubavnoj vezi je to što je ona možda bila slaba na Stefanovića, u smislu pa zbog toga nije
ne progovorila. Da, to su, mislim, to sad je, mislim, neozbiljna hipoteza uopšte. Rekli smo nekoliko rečenja. Ako govorimo o emotivnom odnosu. Da, koji emotivni odnos, predsjednik se prisluškuje 1800 razgovora, priprema se atentat na njega, tužilaštvo ćuti, ne reaguje. Prva stvar je vezana za to što je rekao Guta, da se Dijana pokušava se izvuče. Dijana Hrkalović ne može da se izvuče, ali jako dobro što ona priča. Jer ne može da se izvuče u smislu, ona svim ovim svojim iskazima, kad govori o Nebojši, govori o sebi. I zato ja njoj kao građanin ove zemlje, novinar, verujem o tome što priča. Plus kad dodamo sve to njihovom odnosu, tom ljubavnom odnosu, nije on bitan sam po sebi, nego oslikava kako je jedan par zauzeo MUP. Upravo kako su kadrirali, kako su odlučivali, kako su sve radili, kako su se sve pitali, kako su njih dvoje bili sve u MUP-u. To je suština odnosa, ne sam odnos. Odnos je nebitan kao odnos, nego je bitno da bi se to plastično objasnilo do kog nivoa su oni kao jedan par zauzeli instituciju ove zemlje. To je suštinska stvar oko tog odnosa. Što se tiče sapunica, verovatno onima koji su krivi i odgovara da ovo bude sapunica. A ovo ne bi bila sapunica kad vi medijima ne dajete jedan dan, drugi dan, treći dan. Evo, Srpski telegraf je i ovo prvi pisao. Mi smo to objavili za Sky telefon, Edo, kodno ime Stefanovića, pa nadalje, pa se nadovezao intervju Dijani. Znači, 6-7 dana u nizu pišemo, opet smo prvi to objavili i mi se, znači, posle 7 dana bavimo svim ostalim aspektima. Ako tužilaštvo za organizovani kriminal ne pokreće nikakav postupak, vi ostavljate prostor medijima da se, ajde tako kažem, da oslikavaju tu priču, odnosno da je osvetljuju sa različitih strana kada nema institucije. I svojih izvora, tako je. Kada nema institucije koja kaže, čekajte, daj da vidimo šta je ovo. Pazite, tu su vam niz krivičnih dela kod prisluškivanja, ugrožavanja bezbednosti, saradnje, čuli smo i o saradnji sa stranim službama. Pazite, ako imate koordinatora, kažem hipotetički što je pričala Dijana Hrkalović, koordinatora službi bezbednosti, prvog čoveka za bezbednost zemlje koji sarađuje sa stranim službama. To je nepodnošljivo stanje. Pritom onda imate zaštitu lično Nebojše Stefanovića, Belivuka i klana. Znači, to što priča Dijana Hrkalović, kad pogledam ja sve tekstove koje smo pisali, ti mozaici se slažu. Jer ako vam je Velja Nevolja, sekač glava, otišao u zatvor bez saobraćajnog prekršaja, bez pešačko, kako se kaže, nego kao najčistiji građanin ove zemlje, onda je očigledno da ga ta policija štitila. Imate informaciju da je 47 puta zaustavljena ta grupa sekača glava od interventne i 47 puta ih interventna u različitim lokacijama po gradu puštala. Znači, vi prosto imate krovnu policijsku zaštitu tog klana koji, by the way, radi sa onim Zvicerom kojim je šef i koji vodi rat na ulici sa drugim klanom, gde je drugi klan su kao glinjeni golubovi, gde vam se policija umešala u rat mafija. Ne u rat mafije su umešala dve mafije da ona njih čisti, nego stala na jednu stranu. Znači, postala servis mafije. Znači, mafija je ovladala policijom. I to stanje, mnogi kadrovi su vam i danas u policiji. Iako je Vulin probao da nešto od toga čisti, nešto malo očistio, ali imate i dalje te kadrove. Ima, da, i dalje kadrove. Imate i dalje faktički teško stanje u policiji. Tako da kad sve to, na to dodamo pakovanje sa ovim takozvanim Milenkovićem, malim sentom, sorry, takozvanim malim sentom Milenkovićem, pakovanje Jovanjice, gde se po svaku cenu hoće da se optuži Andrej Vučić, koji nema veze s tim, gde se nameštaju telefoni, gde se ne vraćaju telefoni 4 puta, gde se ne odlazi fizički na server, da se vidi šta je na serveru Jovanjici 3 meseca posle hapšenja, znači gde se pecaju telefoni, pokušavaju da isfabrikuju nešto, da imate Milenkovića koji jednog operativca šalje i zove ga 5 puta, jel si uradio, jel si uradio nešto na serveru i tako dalje. Imate, pazite, to vam je toliko stvari. Evo, ja kao neko ko nema veze s policijom, kao amater, sam sad naslagao toliko elemenata da bi mene trebalo tužilaštvo zvati da pita šta pričaš ti, a kamoli državnog sekretara koji je bio svedok svega toga, ali ne samo svedok, nego u nekim stvarima Boga mi izvršilac i učesnik direktni. Znači, imate toliko krivičnih dela, toliko povezanih krivičnih dela, potencijalne zaprećene kazne koje su više decenijski u suštini. I vi na sve to odete na odmor. Kao
tužilac za organizovani kriminal. Ali posle godinu, više od godinu i po dana. Mislim, godinu i po dana. Gledamo i sledeći prilog Dijana o tome kako su joj pakovali, pod znacima navoda pakovali, krivicu. Kako su oni meni pakovali te spletke? Znači, ja kao državni sekretar pokušavam da razbijem te organizovane kriminalne grupe, vršim veliki pritisak za hapšenje i tako dalje, a onda neki ljudi predstavljaju stvari kako ne treba. To sam objašnjavao u ovom intervju. Dođe osoba A koja je kriminalac, odnosno koja je policajac, izvinite, kod osobe B koja je kriminalac i koja tu osobu A drži na platnom spisku i kaže, druže, ja te ne bih hapsio za taj novac koji dobija, ali... Moram, ima tamo neka luda Dijana, naredila je sve da vas pohapsimo i to je to. I tako su ti frajeri meni napakovali sve te spletke. E, tako su napakovali ta ubistva. Evo, sve to. Pop je... Jel hoće ta Dijana da uzme novac da nas ostavi na miru? Neće. E, sad, luda je, moramo da je ubijem, ajde. Taj Pop je stanovao u stanu iznad stana jedne tvoje prijateljice i prema pisanju novina, procurela je voda u njen stan. I recite mi, Mariću, ja se i zbog toga ubijem. I da si ti bio... Ja se zbog toga ubijem što procuri nečija voda u nečiji stan, ja se zbog toga ubijem. Ste to vidjeli na nekom filmu? Što je procurela voda, naredila da se on ubije. Kako ne? I ne samo to, nego da se odvrnu sve slavine u kazinu Slavija i da voda odnese... ceo kazin. Ja mislim da to... Uzet ću tu ideju kao kad budem pisala neki scenarij za neku seriju, uzet ću baš tu ideju sa odvijanjem vode. Sve to može da se reši. I ubistvo Vladimira Cvijana, i Jovića, i ovog karatiste na šinama. Sve može da se reši. Ništa to ne zastareva. Kao što će se rešiti i ubistvo pokojnog Zorana Đinđića. Odnosno, odgovornost za njegovo ubistvo svih nadležnih. Od prvog do poslednjeg. Bez obzira što je to bilo pre 18 godina, sve je zapisano. Uzmite spise, pročitajte i vidjet ćete da postoji puno pravaca koji mogu da ukažu i koji ukazuju i govore o jasnoj krivici i odgovornosti ljudi iz vrha strukture državnih bezbednostnih struktura koji nisu dotaknuti. Jer su njih zaštitili i paravan napravili politički pajaci koji od svega prave sebi promociju. Pravili su je 2003. godine, 2004. predstavljajući se kao lažni naslednici Zorana Đinđića. Danas to radi Aleksandar Vučić i njegova kamarila, predstavljajući se kao nevinašca. A sećamo se dobro da kada je dolazio na vlast, on je najavio kapitulaciju države pred navijačkim grupama. On ih je nahranio. On je Vesića prozivao, sećate se, za malverzaciju u Zvezdi, za kontakte sa navijačkim grupama, za poslove koje te navijačke grupe Zvezdi navijači imaju u državnim firmama. Oni su svi uhlebljeni. Da li vi razumete? Oni su uhlebljeni u državni aparat. Oni iz države ih finansira. Oni ih finansiraju. A za uzvrat, oni za njih odrađuju te neke poslove koje uopšte ne sumnjam da su tačni po izjavama ovih okrivljenih. Da su rasturali taj kargo, taksi protest. Ne, taksiste. Oni su bili na strani brata Ane Brnovića. Razumeo sam to, da. Da su inauguraciju, slike su objavljene. Učestvovali smo mi, svi bili smo svedoci prošle godine demonstracija ispred Skupštine. Znači ti momci s tim kačketima, u tim majicama. Pa to je ta ekipa. Sava Mala. Pa Sava Mala. Pa onda ovo otvaranje atletskog stadiona tamo, gostovanje predsednika u Pazaru. Videli ste, juče smo imali emisiju, ovu fudbalsku utakmicu u Novom Pazaru. Vidite sad što se dešava. Juče je ceo vrh države bezbednosne, vrh države je bio u Novom Pazaru. Šta se zapravo juče desilo? Juče su ono Vučiću pederu zamenili nož žica Srebrenica. Dakle, da li vi shvatate dok li ide ta piromanska volja jednog čoveka? On će sada ugao svoje pozicije da izmesti na nacionalnu priču. On je spreman da zapali vatre. Sad ćemo idemo svi da gasimo neke požare koje će onda ide da pali. A nećemo odgovoriti na pitanje ovoga Papića, njegovog kolega i ovih ostalih koji su priznali krivicu, pa su dobili kućni pritvor 6-7 meseci i onda će se vrate
u Ministarstvo unutrašnjih poslova da ponovo radi u tom, to je kao što je ona devojka što je bila u ubistvu onog čoveka na, ne znam gde se desio. Na Vračaru, što je bilo. Jeste, jednog od ovih i članova ovog jednog crnogorskih klanova, koja je učestvovala u prikrivanju dokaza, bacila pištolj, bila u uniformi, molim vas. Pa ste vi taj blagonaklon pristup suda. Da njoj sud da presudu takvu da je uvaži toliko da ta presuda sutra ne utiče eventualno na njen dalji nastavak rada u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Pa da li je ona uopšte sposobna da radi u ministarstvu? Da li izvršio neko taj uvid u to? Mi smo to prečutali. To će tako da prođe. To će tako da prođe i s ovim Papićem ako mi budemo čutali. I sa svima njima. Hrkalovićka. Šta je sa njom? On je državni sekretar ministarstva. Čekajte, nju izabrala vlada. Njeno postavljenje je vlada. Pa koji vlada je odgovoran za to? Šta je sa ovim Novakom Nedićem? Šta je sa onom pričom, recite mi, streljane vojnog sindikata koji su izneli činjenicu o tome, o priču o tome da su ovi vežbali pucanje na vojnim strelištima? Neko je, kaže, iscepao liste iz dnevnika koji je ulazio na strelište. Možete da zamislite to. To ne može da ostane na tome da nama čovek koji je predstavnik vojnog sindikata, autoritet, on je ozbiljnu činjenicu iznao. Kako tužilaštvo, kako vojno tužilaštvo nije sprovelo istragu po tome? Hoćemo da znamo. Hoćemo da nas vojno tužilaštvo obavesti o tome kako je dnevnik tih poseta u kojima su bili evidentirani ulasci na to strelište, ostao bez dve, tri te strane koje su dokaz za ovu grupu koja je ulazila tu. Sljedeća stvar. Oružje. Oružje. Oružje potiče iz rashoda koje policija MUP prodao kao rashod. Oružje koje je zatečeno po tim bunkerima. Koje to oružje kupio? To oružje mogla kupi samo firma koja se bavi, ovlašteno bavi, ima sertifikat da se bavi prodajom i kupovinom oružja od MUP-a, jel? To nije mogo Belivuk da ode na Buvljak da kupi onoliko lično naoružanje. Pa mi znamo nešto danas o tome, ne znamo. Profesor Vuletić je izneo dokaz upravnog odbora Partizana, koji je taj prostor dodelio on Pušici, čoveku koji je evidentiran Ujedinjenim nacijama, ne ovde, kao neko ko se bavio švercom i ko se bavi trgovinom oružja i vojne opreme. Pa ja sad pitam, ima li šta logičnije od toga da je taj prostor koji su oni koristili na stadionu, a koji je upravni odbor njemu dodelio na korišćenje, u vezi sa njim? I da li to oružje možda u vezi sa njim? I da li je to oružje koje u toj kući u Ritopeku u vezi sa tim? Da li je možda i ono oružje tamo iz Jajinaca u vezi sa tim? Dajte sve to da proverimo. Na tome se stalo, o tome se ćuti, a to je, ja mislim, to je ono što trebamo stalno da osvetljavamo i to je ono za što treba da tražimo odgovornost. Da, imamo još jedan prilog. Ajde da... Postoji tu još jedna ozbiljna afera, to je ubistvo advokata Miše Ognjanovića. Ponovo je tu umešan... Postoji smrt inspektora časnog Jovića. Kako da postoji? Pa to je niz zločina koji postoji, koji su otvoreni, niz zločina na koji nemamo odgovore. Dakle, dajte da vidimo šta je s tim. I ponovo se tu pojavljuje Dijana i njeni... Naravno da se svi pojavljaju, sva ta imena se pojavljaju tu i sa ovim komunalnim temama i ubistvu advokata, svi se ljudi tu pominju. Nismo mi koji trebamo ovde, koji znamo i koji možemo da rešimo to u TV emisiji, to su ljudi koji su državni organi koji to mora da rade. Ne možemo mi ovde to da kažemo ko je krivo. Ali možemo bar da spomenemo. Definitivno nismo zaslužili da nam ruže državu na ovaj način, da nam, što kaže Saša, da nam reportiraju čoveku koji je okrivljen za strašne stvari, da ponižavamo vojsku, da ponižavamo policiju, da sama ideja da dva čoveka tako sa ulice mogu da dođu da isponižavaju celu policiju, neke ljude koji su učeni da se bore protiv kriminala, je dovoljno strašno. Ono što je više nego očigledno, a evo, vi ste čovjek koji je advokat, to je neverovatnu mrežu koju su oni imali, sada to prosto izlazi u javnost, ne samo u policiji, nego i u organima za koje nismo ni sanjali, da su imali, to je tužilaštvo i sud. Ovo što trenutno imamo i gde se očigledno vidi ta podrška i dalje tim strukturama je nešto što je poprično zabrinjavajuće.
Kako vi na to gledate kao nekog advokat tolike godine, gde imate direktno pravosudne organe koji su stali na stranu ljudi koji su, ajde kažemo, s ove druge neke strane zakona? Pa se po definiciji, nema organizovanog kriminala, a ako ti kriminalci i te bande nemaju blisku saradnju sa tužiocem i sa sudijom. Razumete? Ja sam imao informaciju neposredno pre nego što će doći do napada na gospodina Andreja Vučića na proslavi ta gej paradi, šta je već bilo. Ja sam imao informaciju neposredno gde, šta, kako, ko, apsolutno sve. U momentu kad se to desilo, bio sam na ja sa određenim ljudima sam bio na nepunih, da kažemo, ajde, 50 metara odatle. Gde mi nije bilo dozvoljeno da priđem, da učestvujem, da sprečim, da ukažem, da observiram, tako dalje. Nije me dozvolila Dijana Skalović, koju sam izvestio u tom trenutku. Pa čekajte, ali tamo su oni žandarmi im na mrtvo ime prebili. Tako je. Brata, tako predsednika. Ali to nije prvi put. Ja sad naglašavam jedan od slučajeva ti. Svaki put kad sam ukazivao na potencijalnu ugroženost, stop. Mislim, ne bih da prejudiciram sada, ali malo mi je sad to, vas sprečava da to sprečite, da. A ovamo žandarmi ubiše Boga u njemu absolut, tamo krvnički. Apsolutno. Vi nemate prostora da odbijete naređenje u tom slučaju, zato što je to na ivici. To nije krivično delo. Vi ne znate šta je više interes, odnosno ne šta je više interes, nego ne znate koja druga služba postupa po tome. Jer univerzalno je pravilo, kada jedna služba postupa po određenom predmetu, ne prepliče se druga služba, osim ako nije pozvana i ima od ozgu sa vrha odobrenje. Znači, svaki put kad bi ja ukazao na bezbednost ugroženost predsednika i dobio stop, ja sam imao pretpostavku, uvažavajući radno mesto i položaj Dijane Hrkalović, da je to iz nekog višeg interesa. Odnosno, da već neko drugi postupa po tome, odnosno, da to nije moj posao. A onda vi otvorite njen fajl i tamo kretanje se vidi gde ide, na primjer, Danilo Vučić. Njegove linije, gde se šeta, šta radi, slike njegove. Zašto? Zašto je to nekom trebalo? Kada ja upitam sam sebe, zašto, čemu, ja mogu samo dobijem neki odgovor koji zarad nekog svog ličnog cilja. Znači, nekog ličnog cilja koji je poznan samo njoj ili samo ministru Stefanoviću s kojim je bila najbliža i tako dalje. Znači, ja ne mogu da dobijem, ja mogu da pretpostavim. Ako me sad pitate kao policajca, ja mogu da pretpostavim. Ali ima tamo negde, moram vas pitati, zavedeno, ko je sliko? Ne, ne, imate samo, kada imate fotografiju, imate samo na kom je računaru kreirana fotografija, na kom je računaru obrađivana. Po sad, to je logici koju vi iznosite, otprilike, Nebojša Stefanović kao da je namjerno oboka žmurio na ta ubistva. Da li je... Da ih je na neki način i, ajde kažemo, indirektno odobravao ili šta god. Ja u to ne mogu da ulazim, ali očigledno nije ništa radio što spreči, a morao je sa tog mesta. Ne samo on. A šta? To, mislim, dajem objašnjenje. On se okružio državnim sekretarima koji nisu bili dorasli svog posla. Razumete? Ni jedan njegov državni sekretar. Pa neki koliko ja znam, nije bio ni pravnik. A da ne kažemo dobar pravnik, operativac ili tako nešto. Pa neki su još tamo. Molim? Pa neki su još pa tamo. Pa jeste Miličković, niko više. Svi su drugi smjeni, razumete? A ovi drugi, da kažem, nisu ni diplomirani pravnici. Ne može Dijana Hrkalović, koja je psiholog, razumete? Kakve su vaše saznanja, ajde, što se nje tiče konkretno? Šta je ona tamo zaista radila? Verovatno imate neke informacije šta je ta osoba tamo činila i šta je bila njena uloga uopšte tamo? Ona je na najvišem nivou koordinisala rad svih načelnika, razumete, prenosila direktive u ime ministra, nekada je njega pitala, ali Nebojša je njoj dozvolio to da radi, razumete. Nekad je pitala ministra, nekad nije pitala ministra, ali šta god je ona rekla, to je bilo kao da je rekao i ministar. I uvijek je, ako neko nije postupio po onome što ona rekla, bio je smenjen. Imala je užasnu moć koju je dao ministar, nema tu šta mi da se lažemo. Nisam je ja dao tu moć, razumete? Niko od drugih državnih sekretara nije ni izbliza imao takvu nadležnost, takva ovlašćenja i takvu moć. Razumete? Da ih sad ne nabrajam ko su, svi znamo mi ko su bili ti državni sekretari još, razumete? A šta kažu ti načelnici, mislim, neki od njih su i smenjeni, ajde, ali su dolazili negde da kažu ministru, čekajte, mi smo se plašili, ona je bila toliko moćna. Pa nisu, zašto su znali da je... Ministar... Držala je pištolj kad drži sastanke. Jeste, tako ovaj ministar je, evo, bit ću najbliži, bio u izuzetno dobrim odnosima s njom. U izuzetno dobrim odnosima. Mislim, ovaj, između redova zaključite šta sam hteo da kažem, razumete?
Evo, ja nisam pravnik, zar nije zadatak ministra i ministarstva, kao da kažem, izvršne grane vlasti da bez bilo kakvog ulaska u raspravu dostavi taj materijal? Ne ministarstva, to je trebalo da uradi UKP. Znači, Uprava kriminalističke policije, da to dostavi po zahtevu višeg javnog tužioca. Zašto se ministar tu uopšte... Ne znam. To je sad ključno pitanje. Zašto uopšte je on tražio da to pogleda? Šta to njega interesuje? A da li vi imate neka saznanja? Da li, ne znam. Da li znate šta se nalazi u tom materijalu? U tom materijalu, kasnije smo, mislim sad ono, s pisima predmeta, to je taj materijal vezan za to ubistvo na šinama, da imate tu neke stenograme, razgovora, valjda Belivuka, i, to je zapravo forenzika njegovog telefona. I sad tu ima gde on pominje, valjda, kako on poznaje ministra Stefanovića, pa onda ovaj neki drugi tamo koji je bio... Belivuk u svojim razgovorima... Pa da, sad oni tu, on razgovara tamo sa nekim, pa se oni dogovaraju, imamo tamo ministra, ne znam, znaju ovog i onog tužioca, ima tamo sve i svašta, mislim, to su stenogram najobičniji, ali zašto on to tad nije dozvolio da se, dostavi tužilaštvu, ja to ne znam. I ko je na kraju krajeva on da to ne dozvoli? Ja se izvinjam, ja ne bih rekao da su najobičniji stenogrami ako šef takvog kriminalnog klana kaže da poznaje ministra... Pa ja mogu sad da se složim, ne da poznaju, nego između ostalog, pa upravo to, ajde, kažemo, imamo tog i tog tamo, ne znam, sudiju ovog i onog znamo, sada ne pominjem imena, ne bih želeo, jer to je prosto stenogram, ali, kažem vam, tu se pominju, sama je ona naglasila, Dijana Hrkalović, da se tu pominju neki, njoj su iz analitike rekli, pominju se neki sudije, tužioci, političari, otko znam, i tad njoj kaže, donesi mi to. Ona je to donela za pečaćinu, u tom momentu ona nema pojma šta se nalazi i kakav je to materijal. Za pečaćin materijal, pojma nema o čemu se radi, donosi to njemu. Ali, kažem vam, tu se pominju, sama je ona naglasila, Dijana Hrkalović, da se tu pominju neki, njoj su iz analitike rekli, pominju se neki sudije, tužioci, političari, otko znam, na sto. On je posle zove i kaže, idi reci ovima u SSIM-u da ne šalju to još uvijek, nek sačeka. Sin je završio srednju školu, sad se sprema za studiju, opet prošao, kažem, kroz taj neki težak vremenski period koji je vezan i za oca i za celu pa, ali mislim, dobro. Jel doživljavao neprijatnosti u školi, ne znam? Pa jeste, pa smo, mislim, bilo je to taj ružan napad, rekao bih, političke hajke, mafije u stvari. I to je političko-policijsko-sudska mafija, na čijem čelu je bila Hrkalovićka i gospodin Neša. Kako ste došli u sukob, odnosno u kontakt sa njima? Kako je to sve izgledalo? I kako ste saznali da oni stoje iza toga? Pa saznao sam tako što sam bio. Skoro sam pričao kod Dejana Anđusa, baš na to, ne kod Dejana Anđusa, pardon, ja kod Dejana Anđusa. Gledao sam u emisiju neki dan kod Vladimira Đukanovića na tu temu. Sad sam tako što sam otišao da prijavim da vidim prvo što se desilo sa ovom bombom koja je bačena na kuću i s druge strane da prijavim pretnje koje mi je Mihajlovićeva, ili Mihajlovićeva rekla, tako je da nam je glava u torbi meni i njoj. Aha, šta to znači? Ja sam otišao da vidim, pa mislim, to sam ja otišao da pitam kao narodni poslanik. Nebojšu, najavio sam mu se, ujutro me sačekala Dijana Hrkalović na ulazu i odvela kod nje u kancelariju. Zajedno pio sam sa jednim mojim prijateljem. Ja kažem, valjda idemo kod ministra, mislim, obično se ide kod ministra. Ne, doći ministar ovde. I tako je bilo, došao je. Nebojša? Došao je on, onda je on pričao nekoj crnoj svesci, kako ima crnu svesku, gde su mu učinili jedni loše, drugi dobro. Gde ste vi bili? Pa meni je rekao da sam trenutno više na lošoj strani, ja nisam znao što, pa bi trebao nešto dobro da učinim za njega i tako dalje i tako dalje. Šta to znači? Možda neki novac? Pa ja ne mislim, ja mislim da su oni od tog trenutka već spremali bili neki udar na Vučića i tako je. I mislim da se to posle toga i pokazalo da sam, eto, možda u tom trenutku
predskazao šta će biti u budućnosti. I kakav je taj sastanak što ste imali sa njim? Kako je izgledao vama? Vrlo, vrlo kratak, bezobrazan, sa gornje distance, a znam ga i ovu Hrkalovićevu nisam ni... Pre toga. Nisam ni poznao, ne, nisam ni poznao, zašto nije ništa značila u Srpskoj naprednoj stranci dok sam ja bio... Taj njihov odnos kako vam je delovao? Ljubavi ga je zvala. Ljubavi? Tako je. Dijana Nebojšu? Tako je. Tako da, mislim, to ja pričam, bilo je svedoka tu, tako da nema... Šta ste pomislili u tom trenutku? Pa, nisam pomislio ništa, nego sam doživao posle toga da je u zgradu Skupštine grada ušao SBPOK bez naloga, odmah nakon par sati nego što sam ja izašao iz MUP-a, to jest i naravno, ja sam posle toga, da ne bi dolazili ljudi, nije kakav problem sa njima, jer sam video da trenutno nije situacija da se rešit će, ja sam podneo ostavku i to je to. Eto, to je u kratkim crtama, znači vezano za taj... Pre toga ne biste, odnosno, da se nije desio taj sastanak, vi ne biste podneli ostavku? Pa ne sastanak, nego nisam hteo da dovodim ljudi u situaciju, jer sam video da su oni na jedan bezobziran način, znači smetao sam Nebojši i Dijeni. A zašto? Video sam, ne znam, to je pitanje za njih. Dobro, u svakom slučaju, da, ali šta vi mislite? Ja mislim zato što ja sam uvek imao taj korektan odnos sa Aleksandrom, čak i kad sam mu davao savete, ja sam mu davao savete zdravorazumske, znači nikada i imao sam normalan odnos s njim i poštovali smo jedan drugog, tu energiju koju jednostavno posjedujemo. Ja mislim i za sebe da imam dobru energiju, tu pokretačku energiju, a on pokazalo se da je on stvarno ima. Sad, s druge strane, dok radite sve te poslove, vi ne vidite mnoge stvari sa strane, onda verujete naravno ljudima koji su pored vas, i meni se to desilo mnogo puta, pretpostavljam i svima nama, i niko ne može da kontroliše baš sve i svakog čoveka šta kad uradi. A posle kada ste saznali, kada ste istraživali, kada su vam ljudi rekli, kada ste razgovarali sa prijateljima, šta ste saznali o Dijani? Sve najgore. Sve najgore. Ovo što, mislim, glava mi je bila u torbi. Glava mi je bila u torbi i jeste postojao taj njen odnos sa kriminalcima, ubicama pre svega. Znači, to je najbolje reći, ali... Kad već pominjete i vladu i ljude u vladi, pa i u vrhu stranke, ko su ljudi u vrhu stranke koji su povezani sa uhapšenim ubicama i kriminalcima, a to pomenju takođe vaše kolege iz vrha vlasti, govore o nekim ljudima koji su povezani, samo ih ne imenuju. Ja večeras moram da govorim pre svega kao predsednik Republike i trudim se da najčešće tako govorim. Nažalost, ponekad sam primoran u odgovorima na pitanja da govorim i kao lider političke stranke, ali ću se večeras truditi da govorim kao predsednik zemlje koju vodim. Mislim da je veoma važno da nadležni državni organi rade svoj posao. I nije važno da li je neko iz SNS-a, DS-a, neke druge političke stranke, ja im, da budem iskren, ne znam naročito ni imena, znam njihove lidere, pa da ne pogrešim sad u imenima tih stranaka. Da li je iz SPS-a ili radikala, bilo koje druge stranke, potpuno mi je sve jedno. I to država mora na takav način da se postavlja. Tako se država postavlja na svoje temelje. Tako država pokazuje da je država. Država mora da pokaže da onaj ko je počinilac krivičnog dela ne sme da bude zaštićen bez obzira na partijsku knjižicu. I koliko god ljudi iz SNS-a da je pogazilo zakon, moraju da odgovaraju i da odgovaraju pred zakonom i da snose posledice za to. Tu nema nikakve filozofije i tu će se stvari gurati do kraja. Borba protiv organizovanog kriminala i korupcije
mora da bude svakodnevna borba, mora da bude teška borba, mora da bude ozbiljna i mora da bude odgovorna borba. I u toj borbi ne sme da bude popusta za nekoga zato što pripada nekoj političkoj stranci. Ili ne. Ja sam, pre svega, uveren sam da će sve ove korupcionaške stvari biti lakše završene. Ja sam zabrinut zbog nekih drugih stvari koje su se događale i o tome nisam ćutao. Nisam ćutao ni u policiji, ni u BIA kada sam im se obraćao i na sastancima kojima niste prisustvovali pre 90 i pre 100 ljudi. Kada sam tražio da se rešava sve ono o čemu svi u Srbiji govore ili tiho govore, šapuću, pa smo to, kao što ste videli, rešili. I rešili smo i rešit ćemo tek mnoga ubistva iz prošlosti, ali ono što me brine, to je da poput onoga što se dešavalo 99. godine, prilikom ubistva Slavka Ćuruvije, kada je bio na merama, punim merama praćenja i nadzora, se dogodilo ubistvo. Jer je neko povukao pred ubistvo ljude koji su tu pratnju činili. Imali ste takvih 15 slučajeva ubistava do 2010. od 2000. gde su nadležni državni organi pratili određena lica, nekada iz kriminogene sredine, nekada koji nisu pripadali toj sredini direktno, ali su pripadali takozvanom bezbednostnom sektoru, kao što se sećate. Pa su ti ljudi ubijani na sred ulice. Znači da je neko iz vrha vlasti, iz vrha, nije to politički vrh vlasti, ne optužujem nikoga na taj način, ali neko iz vrha vlasti, izvršne vlasti, je pomagao kriminalcima u lociranju i izvršenju ubistva. Ako ničim drugim, onda svojim nečinjenjem. Zašto sam ovo sve ispričao? Zato što i u poslednjih nekoliko godina imamo najmanje 3 slučaja ubistava dvojice lica direktno iz kriminogene sredine i jednog od lica koje je bilo advokat takvim licima, a sva ta 3 lica bila su na merama. I to punim merama. Ali to je sada iz vrha vaše vlasti. Upravo o tome govorim. I kao što vidite, ja o tome otvoreno narodu govorim. Da, ali ne govorite imena. A kada vaši kolege iz stranke, kada govore o ljudima iz vrha stranke, iz vrha vlasti, imam utisak da oni znaju tačno o kome se radi. Sad mi recite da li se varam. Nije moje da imam utisak. Ja imam utisak jer ne znam, ali vi morate da znate. Ne, ne, oni su pričali o nečemu drugom. Oni su pričali o prisluškivanju, a ne o ovom o čemu ja govorim. Što se tiče ovoga o čemu ja govorim, o tome do sada vam niko nije pričao. Želeo sam da vam dam tu informaciju da ni po tom pitanju neće biti zaštićenih. Jer nije normalno da vi pratite nekog čoveka, a da se pravite da ne vidite da treće vozilo prati to lice. Mislite da će da prođe nekažnjeno? Neće. A sad ćete da vidite da ćete svi da budete pohapšeni, a to tek počinje. Koliko je duboko to ušlo u vlast? Po onome što sad znate. Ja ne mogu da vam to govorim na taj način, zato što bih time preuzeo na sebe istragu. Ja vam govorim o veoma pouzdanim saznanjima i o nečemu za što imamo dokaze u ovom trenutku. Dakle, imamo li dokaze da su određena lica praćena? Imamo. Imamo li dokaze da su ta lica ubijena? Imamo. Šta vam treba više? Izvinite, kako to? Samo da znam s kim su povezani u vlasti, eto to pitam. Pa to su vam lica iz izvršne vlasti, svakako. To su vam lica direktno iz izvršne vlasti. Govorite o ljudima koji su u policiji, koji su u nekim drugim službama. Ja sam pitao za ljude koji su u politici. To je već druga stvar. Ja ne želim da verujem da je neko iz politike u tako nečem učestvovao. Ja za to nemam nikakve pokazatelje. To znači, ako vas pitam vrlo konkretno, da li je Nebojša Stefanović častan ministar i čovjek od vašeg velikog poverenja ili neko ko je povezan sa tim svetom, budući da se takva klima stvarala posljednjih dana, šta ćete reći? U ovakve stvari o kojima sam sada govorio, niti bih pomislio, niti mislim da je on uvezan u to. Da budem sasvim iskren. Imam i zamerio sam mu mnogo toga, kao što pamtim izuzetne stvari koje je uradio i nisam od onih ljudi koji smatra da je bezgrešan pa da drugim ljudima greške ne praštam, a za ovo nisam ni pomislio ni jednog trenutka na Nebojšu Stefanovića, ali na neke druge ljude jesam, koji su veoma visoko pozicionirani.
Znači, tu sad govorite o tom brutalnom kriminalu, ne govorite o korupciji. Tako, govorim o organizovanom kriminalu. Ovde ne govorim pre svega o prisluškivanju i o nekim drugim stvarima, što je bio u svakom slučaju Nebojšin posao da zna. Znači, zamerate mu da nije znao ili mu zamerate da vam nije rekao? Ja njemu zameram pre svega na objektivnoj odgovornosti. I to sam mu rekao više puta u lice. To nije tajna. Ali niko neće biti zaštićen ukoliko učestvuje u bilo kakvim kriminalnim radnjama. Za ovo nisam pomislio ni jednog sekunda na njega. Znam ja dobro na koga sam mislio i znaju svi oni na koga sam ja mislio. Ali nećete to reći? Ne, znaju oni ko je uvezan sa tim ljudima i znaju čak i o kojim ubistvima je reč. Prosto, to su stvari koje... Sve ovo drugo. Dobro, to nisu stvari koje mogu da ostanu skrivene, to su stvari koje moraju da se saznaju. Nije za šalu ni to što prisluškujete predsednika Republike. Na kraju krajeva, time možete da ugrozite moju bezbednost, da pokažete da želite da provedete državni udar, da trgujete sa nekim stranim službama da biste nekoga srušili sa vlasti, da vam to služi za ucenu. Svakako su nečesni motivi iza toga. Ali, to je sitnica. To je bukvalno sitnica u odnosu na to da neki ljudi budu ubijeni. Uz to da mi kao država nismo preduzeli sve mere da bez obzira na to da li su ti ljudi iz sveta kriminala ili ne budu zaštićeni. Od ubistva. Ne od istraga, već od ubistva. I to je nešto oko čega nema popusta nikada i nikome. Ali to će rešavati institucije, tužilaštvo, sud i slično. Hoće li biti... Kao i ubistvo na šinama. Da, ali šta će biti sa političkom odgovornošću? To je nešto što vi možete da sprovedete, ne treba vam sud za to. Što se tiče političke odgovornosti, kao što vidite, mene nije sramota i otvoreno govorim narodu istinu. I govorim ovde, na vašem kanalu. I stvari koje... bi vam svako drugi prećutao. I govorim o tome koliko mi problema imamo. I večeras upozoravam ljude u Srbiji da znaju, pošto sam sad video i slušam šta govore ljudi. Pa nama je rečeno da mi to nosimo našim protivnicima koje treba se pomognu. Da to nosimo za stranku. Nemoj, molim vas, niko da daje za našu stranku pare. To molim ljude. Nemoj da vas lažu. Ti koji vam to kažu su kriminalci. I lažu vas. To govorim celom narodu sada, svim ljudima. Nemoj da vas lažu. Naša stranka ima dovoljno novca. Imamo mnogo novca jer taj novac ne trošimo i ne bacamo. Mnogo novca imamo koje dobijamo regularnim putem iz Skupštine Srbije zahvaljujući ogromnom broju narodnih poslanika u skladu sa zakonom, a još smo to smanjili, naša primanja za 33%, ako se sećate. Zakonski. Imamo ogroman novac. Na šta da ga potrošimo? Na šta da ga trošimo? Ne trošimo ga ni na šta. Ako ga potrošimo, potrošimo ga na humanitarne stvari. Odnesemo nešto nekoj deci, odnesemo neku crkvu, džamiju ili bilo gde drugo. Dakle, molim samo ljude. Evo, ja to još jedan put molim. Nemoj da vas lažu. Čim vam dođe neki u lokalu i kaže to mi je za stranku, recite mu ti si kriminalac. I prijavite to. Taj novac sigurno ne stigne do stranke, nego ode u neki... A recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam, i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posledice za njih? Osim što ste ih ukorili? Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati ko nije na funkciji. Dobro, dolaze izbori posle izbora. Pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora. Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je sa onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni. Ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim. I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge,
za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogroman novac, to biste odmah videli. Upravo ste spominjali te neke druge za koje se takođe priča ili piše da imaju 640, nešto manje od 640. Zašto je bilo potrebno u ovome trenutku, da li je prosto pogrešan tajming, ako tako može da se kaže, otvoriti pitanje novca, odnosno računa Dragana Đilasa? To pitajte one koji su to otvorili. Pa vi ste prvi koji je to pričao javno. Ne, ja sam pomenuo samo. Ali prvi ste, niko pre vas nije pričao o tome. To sam pomenuo. I to sam pomenuo na držanje pridika od onih na najgluplje moguće teme. Evo, pošto ću sad, otvorili ste to i gledat ću da što manje ulazim u tu temu. Zato što me je sramota kako ova zemlja pljačkana i razarana. Do tih granici, do tih mera da je to bilo neslučajno i da tek danas otkrivamo razmere te pljačke. Ja sam u odgovorima na pitanja rekao, nemojte da se bavite glupostima i ludostima. Ko Boga vas molim. Bolje razmišljajte kako da odgovorite odakle vam računi i u Švajcarskoj i u Mauricijusu. Sad vam kažem, pošto sad saznajem mnogo više, imate 50 računa, ne dva. 50 računa u preko 17 zemalja. Rećete, nisu privatni računi, nisu. To su vaše firme. Nekad imate razliku između nominije i UBO-a. Dakle, nominije je onaj koji je tobožni vlasnik firme, ali uglavnom tobožni, a taj ultimate beneficiary owner je onaj koji je stvarni. Tako su igrali igre sa Krasimirom Gergovim, sa ovim nesrećnim što peva pesmu Kokain, ovaj Schmidt. Između sebe prebacivale loptice. Ali to nije zabranjeno i nije nezakonito. Ja vas da pitam, a šta imate da krijete od poligrafa i da vodite politiku, živo dajem, ali izjavu za poligraf ne dajem, ako vas neko pita, ali imate račun ili nemate račun? Šta imate se plašite poligrafa? Pa prosto nije obavezan. Mogu da kažem hoću ili neću. Ajde vas ja pitam, a da li bi častan čovjek otišao ili ne? Evo, nije meni obavezan, nikome i ne pita za Jovanjicu, ja kažem, evo, ja hoću. Evo, ja hoću, pošto su pričali kako ne smijem, ja kažem, ja smijem. Ali ja mislim da svako treba donese tu odluku lično. Da li želi, da li ne želi, da je to prosto pitanje. Kao i za vakcinaciju. Pravu ste, svaki lažov će doneti istu odluku. Živo dajem, poligraf ne dajem. To jest izjavu za poligraf ne dajem. Besprekorno ću vam reći. Besprekorno. Doživeo sam ja to i sa onim nekim vetroelektranama ili ta generatorima ili kako već. Ja opet bio budala, pa ja išao na poligraf. Zamislite, ja predsednik vlade idem na poligraf da bi dokazao, jer ne verujem da ljudi mogu da misle da to neko može da uradi. Pa nemojte, sad ste rekli da ste bili budala što ste išli na poligraf. Ja budala jer sam jedini, kad kažem budala, ja sam budala zato što sam želeo uvek da se borim za to da dokažem, da govorim istinu i da radim pošteno. A nekoga, kao što vidite, baš briga da li je pošten ili nije pošten. On može mrtav ladan da kaže neću na poligraf. I ne, baš me briga. Da, ali imati račune, poslovne račune, ne mora da bude prekršaj. Znači, ukoliko je to... Pa što lažete onda? Što obmanjujete javnost? Ne znam da vam kažem da li neko laže. Prosto to nije samo po sebi prekršaj. Prekršaj možda ukoliko ima nekog nelegalnog novca tamo. A stvara se klima kao da jeste prekršaj, kao da je... Ja mogu da vas pitam nešto? Ako umem da odgovorim, obično ne umem. Ako vi imate 75.000 profita, a onda ste 10 godina na vlasti, i za tih 10 godina, tačno 10 godina, od 2004. do 2013. I za tih 10 godina napravite prihoda, kako kažete, legalnih i prijavljenih preko APR-a, 700 miliona evra, a profitite se tek sada vide koliki su. Izvinite, kako ste to stekli? Ali svesni ste da ima onih koji sad gledaju i koji kažu pa ima takvih i danas u Vučićevoj vlasti. Recite mi jedno ime. Ne znam, ali slušam. Pa nemojte od mene da očekujete da znam finansijsku forenziku. Ja ću vam reći, nema nikoga ni blizu, a onih kojih ima su mnogo, mnogo manji i ne mislim da su bolji i ne mislim da su moralniji. Ali ih znate? Naravno da ih znam. I šta će biti s njima? Pa evo, sad se vode različiti postupci.
u neki bolji... Ali recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam, i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posledice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati dobro, ko nije na funkciji. Posle izbora, pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora? Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni. Ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjete... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogroma novost, to biste odmah videli. Upravo ste spominjali te neke druge za koje se takođe priča ili piše da imaju 600, nemaju 640, nešto manje od 640. Zašto je bilo potrebno u ovome trenutku, da li je prosto pogrešan tajming, ako tako možda se kaže, otvoriti pitanje novca, odnosno računa Dragana Đilasa? A to pitajte one koji su to otvorili. Pa vi ste prvi koji je to pričao javno. Ne, ja sam pomenuo samo. Ali prvi ste, niko pre vas nije pričao o tome. To sam pomenuo. I to sam pomenuo na držanje pridika od onih na najgluplje moguće teme. Evo, pošto ću sad, otvorili ste to i gledat ću da što manje ulazim u tu temu. Zato što me je sramota kako ova zemlja pljačkana i razarana. Do tih granici, do tih mera, da to bilo neslučajno i da tek danas otkrivamo razmere te pljačke. Ima tu jedna zanimljiva stvar. Je li bio naslov u novinama Siniša Mali ima 24 stana? Sutradan je, pa nema baš Siniša 24 stana. Ima jedan stan. I to ne stan. U Crnoj Gori, ne na Bahama, ne u Sredozemlju, nego u Bugarskoj. Potpuno bez veze, ali on to uzeo mnogo ranije. Znate, on se bavio biznisom ceo život. I on je sve što je radio i zaradio, zaradio u vreme žute vlasti. Tad je bio privatizacioni savjetnik. Pošto su oni mnogo krali, ko zna šta je on tu koga od njih savjetovao i kako je to savjetovao? Pošto su oni mnogo krali, ko zna šta je on tu koga od njih savjetovao i kako je to savjetovao? Ali on to radio možda tada. Možda su mu i udelili nešto. On je to tada radio. Što se tiče SNS-a, danas je zaista nekako dan pre svega da se sedu računi, da se podvuče crta. Tako da o tome kako... sa ili bez SNS-om ima vremena. A druga stvar, negde možda ovako sad da budem malo ličnija, ja stvarno mislim da će i meni biti nekako lakše da ne gledam, na primjer, neke ljude koji iskorišćavaju Srpsku naprednu stranku pre svega kao svoj džuboks za bahaćenje i bogaćenje, a kao što će njima verovatno biti jako lako da ne gledaju mene što mislim o njima. I sad... kao da mi ne znamo da postoje među nama oni i na lokalu i na centralnom nivou koji su danas bogatiji nego što su bili, ali također znamo da ih nismo napravili da budu onako bezobrazno i bahato bogati kao što su neki drugi pre nas, niti ćemo to ikada dozvoliti. Ovo vi juče ovde bili, nećete pogledati. A znate zato sam vas fotografisao, gospođo Đedović? Zato što ovde juče u Skupštini nosite ovu Hermes torbu koja košta 8.000 švajcarskih franaka. Jel ste to od vaše ministarske plate možda zaradili? Oni ne razumeju da su oni svojom bahatošću, svojom arogancijom doterali cara do duvara. Ne neko drugi.
A kako ti sad sve ovo čini? Evo, ti si dugo godina bio u... Mislim, bio si u Srpskoj radikalnoj stranci, bio si u tom generalnom sekretarijatu. Znaš sve te ljude, znaš Nebojšu Stefanovića. Znaš... Kako ste bi sad sve ovo čini ovo što se zbiva, događa? Pa, s obzirom neko da... Neko mišljenje. Kako se zove jedno vreme, ja sam po informacijama bio čovjek broj 3 u državi. Znači, broj 1 je bio Vučić, broj 2 ne bio, on je bio i ostao. I tek će da bude. U narednom periodu, drugi je Andrej bio, treći sam ja. I ti si bio broj 4. Onda Neša Stefanović broj 5, Batu Gašić... ne znam ko je pravio tu listu. Batu, ja je pravim, a Batu Gašić, on je, nije spadao u ovih 5. Ja sam sada otišao iznad 50. mesta, iako i dalje sam u tragovima onaj treći obavešteni, a tebi prepuštam prvenstvo da si me prestigo. Zato mi je jako teško da pričam o tim stvarima. Što se samog Neše tiče, zbog onih uvreda, bljubotina što je meni govorio na Pinku onda, znači nisam stigao, kako bih rekao, srpski izraz da se osvetim. U kom smislu? Znači nisam ga čak ni tužio. I onda mi je isteklo vreme za tužbu, mi je protekao period, ti kao advokat znaš, valjda 3 godine. Tako da nisam mogao ni da mu tražim odštetu. Za mene je fascinantno kako se on usudio, ako se usudio, a sve govori da jeste, da radi neke stvari, ove stvari, jer ja njega znam iz drugog perioda, on je apsolutno, kako bih rekao, stajao mirno pred Vučićem. I bezgraničnu ljubav mu iskazivo u svakoj prilici i tako dalje. Ja sećam čak i neki mojih razgovora slučajno na tu temu, onako dosta kratko, blic, nema smisla, gde sam jedan put ili dva put njega prokomentarisao, baš Nebojšu, to su još neke 90. godine i ona prelazu i tako dalje. Sećam se dobro jedna rečenica. Međutim, kako se zove, kako se to izrodilo da on postane... To što se sad piše. To što se sada piše, mislim da... Nema tu sada što se piše. Dijana je uhapšena i tako dalje. Pola MUP-a tog jebota. Znači, za njih je stajao Neša. Nema tu nikakve sad priče. E sad, druga za mene dilema je kako je on ministar odbrane. Znači, osoba koja treba da bude privedena uz Dijanu, u najmanju ruku, ako je sve ovo tačno, on ne može da bude ministar odbrane. Ja da sam oficir, ja mu ne bih stavio mirno. Jer ja sam čitao u novinama, u 5-6 naslovnih strana, kako on sprema atentat na predsednika i tako dalje. Sve neprijateljske njegove aktove, izvini, molim te, predsednik je vrhovni komandant, ja da sam oficir, ja ne bi stari za Nešeg. Posmatram ih juče na ovom lažnom obeležavanju, kad su bolševici ušli, pobili pola Beograda i tako dalje. Znači, ja za te šapke vojničke ne dam 5 para. Na biju dajem. Znači, ja dobro poznajem tu strukturu. Na policiju isto, na vojsku, na oficire, na njihov moral i čast ne dajem ništa. A što? Na tehničke. Pa zato što stoje mirno kod svake vlasti, nemaju svoje mišljenje, potpuno su... Evo zato. Zato što ja da sam oficir, ja bih rekao, ne može bude ministar. Izvinite, ja ne mogu da vam salutiram. Ja sam načitu u novinama, ste neprijatelji i tako dalje, vi ne možete me i da naređujete. Tako dalje. Prema tome, eto su, ako neke dve dileme... Znači, ja nemam nikakvu dilemu šta je radio i u političkom, i u obaveštajnom, i u ekonomskom smislu. Jedina mi je dilema zašto je još uvijek ministar odbrane. Opet pitanje koliko će da bude i tako dalje. Ima ko o tome misli i odlučuje. Ali, ajde sad ovako, pošto poznaješ ga tolike godine, poznaješ sve njih tolike godine. Sam kažeš, ne možeš... Mene Neša zvao prvo legenda, kad me god sretne legenda, to mu bio naziv za mene. Legenda, da te pozdravim. Slušam pitanje. Ali, prosto, stvarno, šta se desi kod ljudi, takva promjena? Ne znam. I jesi li nekad razmišljao njemu da može stvarno imati kapacitet da može to sve da uradi, što uradi? Pa vidi, ja ga nikad nisam podcenjivao. On deluje jako pribrano i ostalo. Ima velike ambicije, to nije bilo sumnje prvog dana. I sa tim trikom, a to je ta bezuslovna odanost, uvek se krije i bezuslovna karijera. Bar sam ja to tako sagledao, ja sam jako mlad ušao u politiku, na početku 90. godine, nema šta nisam prošao.
Ja sam to uvek nekim drugim očima gledao ili sam tako rođen. Ja svaku bezuslovnu odanost uvek postavljam i znak pitanja šta je iza. S druge strane, za bezuslovnu odanost i mora bude nagrađen. Znači, to je tako. Možda je on bezuslovno odan zaista što te voli ili zato što planira karijeru. Zato što je bezuslovno odan, ti moraš da ga nagradiš. Ambicija nije nezdrava stvar. Znam što si me pitao. Pitao si me da li sam... Znači, tad sam već počeo da ga sagledavam. Pitao si me da li on ima kapacitet za ovo sve. Ima, ima. Za ovo sve što se spočitava, ima, ima. Pitao si me još neke stvari na koje sam ti rekao pre 5 minuta, a to je ne znamo dakle mu u hrabrosti. Koja je logistika tu i tako je. Drugo... Čini da je mogu to bez nekog inostranstva. U politici, sad si mi uzeo reč iz usta, u politici mnogo toga je uslovljeno ucenama, jo. Znači, velike svetske službe, pa i manje službe mogu odmijenati ucenama. Znači, druže, ako treba da ti kažu da ćeš da se ubijaš, jer ćeš tako sačuvaš porodicu, ženu i decu, i to ima da pucaš tebi u glavu. Službe su ozbiljna stvar. E, misliš da ga je ovde neka... Služba dohvatila ili je on pristo da ili... Ili ljudi koji nemaju pojma tim stvarima pa gledaju hollywoodske filmove pa misle to ne postoji, sve to postoji. Gledao si hollywoodske filmove gde čovjek promeni identitet, gde nestane, gde podmetne dokaze, ne znam, Matt Damon, onaj film u Veneciji, to ima, znači to se ozbiljno radi. Prvo ti tako nestaneš, odeš na neko putovanje, druže, izgubiti se trag i tako dalje, sve može se desiti. To su specijalno odeljenje. Sve ti veliki. Otišao si na leto i više se nisi vratio. Ili si popio sok i više se nisi digao srčani udar dok si pio. Mogu bi uzmem konopče, se obesim ovde ispred vas i ništa više.